gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Pomenemo naše verne prijatelje, Vitalis Sovenogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz Venogel, vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Sa nama je Kalteksov Advanced Libido Support za muškarce i žene. Proizvod nije samo ono što mislite, već kompletna revitalizacija organizma. Kroz naučne studije dokazano je da podržava vaše fizičko i mentalno zdravlje i da doprinosi plodnosti i vitalnosti. Za novu životnu energiju i Advanced Libido Support. Prijatelj emisije je i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Net TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. To je jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Vitalisov Sports Cream preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I to nije sve. Sa nama je i Meridian Bet. Poručuju i straži mesto najbolje zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG, preuzmi bonus bez uslova za slot i online klađenje. Postani novi Meridianov milioner. Sa nama je Lux 51, investitor koji na najljepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta, idealno za vas i život vaše porodice. Lux 51 će ovogodišnjem pobedniku takmičenja dodeliti automobil. Divno vidjeti vas ponovo u ovako ogromnom broju, a još je draže jer se bližimo kraju kada je ova sezona u pitanju. Dobrodošli, dragi ljudi! Ostalo nam je ovo večerašnje još jedno i onda ono finalno druženje kada završavamo sezonu 2022-2023. Suze, za nekog radosnice, za neke tugalice, ali šta da radimo? Jel ti žao? Ovi drugovi je vam žao, rastanak se primakao. Ajde vidimo ko će odlučiti da predstavimo naše mentore. Još jedan put koji ćete vi onako zdušno i zgromno pozdraviti. Đorđe David! Da, da. Dragan Stojković Bosanac! Bravo, Vojo, bravo, ja sam bio nekad protiv tebe, a sad sam za tebe. Uvijek glasaj za mene, hvala ti, Dragane. Miligram! Šumadinac! Sa nama svakako i Snežana Đurišić, dobroveče. Dobroveče. Ana Bekuta. Dobroveče. Marija Šerifović. Ceca Rožnatović. Dobroveče, dobroveče. Violeta Viki Miljković. Veteran među mladićima, mladić među veteranima. Saša Popović. Dobroveče. Vojo, samo da kažemo ono što nismo rekli u prošloj emisiji. A to je? Ista su pravila, samo pošto četvoro napuštaju. Znači, u početku moramo, ako dobijemo dve šestice, mora bude preglasavanje sve do trenutka dok ne dobijemo četvoro za baraž. U tom trenutku onaj ko je dobio manje glasova od njih, od dve šestice, automatski prolazi. Imali smo još tu varijantu. A da li da pominjemo taj dodatni pritisak da svi polufinalisti dobijaju ugovor za Zvezde Granda? Tako je. To je, mislim, jako važnu stvar smo preskočili. Tako je bilo i prošle subote. Večeras je, dakle, bore između ostalog i za to. Dajte sve od sebe jer borba se nastavlja večeras za polufinale. Dobrodošli u Zvezde Granda. Aleksa Šuković iz Kragujevca i Maja Jevtić iz Rogatice, Bosne i Hercegovina, na sceni. Kreće prvi Aleksa, majka mu je ovde u pratnji, dobrodošli gospođo, družimo se već skoro... Sedmi put. Jel' tako?
Plavuša, prva pesma Kiće Slabinac koju izvodi Aleksa. I pogled i šapat u meni plaču, i jeca i lomi bol što ne zna stati. I pitam se zar tako mora biti, zar život je tako htio, zar tako mora biti. I sve dok budem gledao ja njenu kosu, plavu kosu, kako sja. I sve dok budem gledao ja njezin lik, divan lik, plakaću ja. Njezin život pripada drugom i stvara mi bol što ne zna stati. Plaču jer nisam kamen, plačem što moja ne možeš biti. Ja. I sve dok budem gledao ja njezin lik, divan lik, plakaću ja. Glasom, hvala, odlazimo malo do Rogatice u Bosnu i Hercegovinu. Maja Jevtić u blaženom stanju, tvoj njen momak, zatim Majin brat sa devojkom. Dobrodošli. Lepa Brena, Ja nemam drugi dom, prva pesma. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu tvoj, osim tebe nikoga. Na svetu nemam ja. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu tvom, osim tebe nikoga. Na svetu nemam ja. Mislio bebu da čekate. Pa i to čekamo. Pa ne, da to sam mislio, koji je to pol. To je sigurica. Ne znam se, do kraja nećete da znate. Iznenađenje i za babicu i za vas, jel? No. Zvezda Granda. Kako nemate drugi dom? Imate. Evo ga ponovo Aleks iz Kragujevca. Umesto opravdano odsutnog Željka Joksimovića. Vaja sin će da peva njegovu pesmu. Drska žena plava. Šta mu je nešto danas sve sa plavušama nekim? Plavuša, Kićo. A voli crne. Pošto se devojke interesuju za njega, znači crnke imaju prednost. Dobro, hvala, nema na čemu informacija.
gledaš me, al ne smeš da mi priđeš. Važna si, kad zovem te da siđeš, da ti srce overim, da ti pamet poverim, pa da svima kažem da si moja. Al naram mi, čudna ovih dana, smeta mi sve osim ko sam plava, svoli me zavedi, sudbinu povredi, pa da svima kažem da si moja. Da si moja drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo, hajde dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeće, neću crno, šta ću kada volim plavo. Da, za sada situacija kaže 3-1, ali nisu prebrojani svi glasovi. Glasačka mesta, birališta se zatvaraju na kraju druge pesme drugog kandidata. Drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Hajde dođi sada, lepo si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeće, neću crno, šta ću kada volim plavo. E, voli plavo i odlazimo dalje, dalje 3-1, ponovo Maja Jeftić, Vesna Zmijanac. Da vam peva, da vam pevam pesme žive, što mi noća duša plače. Njegove su oči krive, što mi noćas duša plače. Ma da, bre. Njegove su oči krive. To. Ne diraj, ne, ne, ali vidi oči kakve su mu. Au! Au! Postaće uvijek za dva meseca. Au, majko moja! Ne kunite crne oči, ne kunite ruke bele, ponovno mi moja nedra, u zagrlja i njegov. Ne kunite ruke bele, ponovno bi moja nedra, u zagrljaj njegov tele. Svaka čast! Snežana je prestudila, dakle, 6-6. Bravo, bravo, bravo. Čestitamo, naravno. I Aleksi Šuković iz Kragujevca, pozdravimo ga, naravno, evo, gledamo čestitanja sa njegovom koncertom i naravno bravo čestita za Maju Jeftić iz Rogatice, Bosne i Hercegovina, bravo i za Mariju na ovako sjajnom odrađenom poslu. Ja nekako na početku uvek volim prvo da te pitam kako si, to mi je jako važno. Svega, dobroveče svima, ja sam odlično i posle ove šestice sam još bolje. Još bolje, evo, tako, to da... Da znamo da je to tako, pa sad možemo lako za sve ostale stvari. Bravo, Majo. Dobro. Ova mi probi pored mene o... Bravo, Majo, bravo, Majo!
Ma pa dokle, bre, bravo, Majo, pa dokle? Zato što je to u strahu sam. Samo sam u, znaš, ono, brinem, hoće li moći, nije to, mislim, ne zove se to zabadava drugo stanje. Tako. Majo, pa ja. Sedmi, osmi mesec, bravo. Ne, ne, govorila je Mara, bravo. Govorila je Mara. Ja brinem da će se porodi ovde na sve scene, Majo. Ne. Mislim, šta ja znam. Dajte mi backstage da vidim Čale to još jednom. Nema, kog će, ja sam Čale. Nema Čaleta. A čiji Čale? Čiji Čale? Evo ga Čale, ovaj, budući daj, Čale. Taj. Kako si, jel sve u redu? Nikad bolje. A, nikad bolje, jel da? Dobro podnosi trudnoću, kaže. Da, imam ja malo. Dobro. E, dajte mi mamu od... Aleksina mama je tu. Da. Jeste, Plavuša. Vidao sam vas, otkud Plavuše u pesmama stalno? Plavuša, Kićo, pa drska ženo Plavo. To je ovo puta tako, inače voli crnke, da. Crnke voli, dobro. Dobro, ovde moramo preglasavanje, kao što smo rekli. Prema tome poništite ovde. A moramo to da uradimo, mislim... Nema veze. U ovom trenutku, kada budemo imali četvoro za baraž, tog trenutka je ovaj drugi koji sada dobije manje glasova, automatski prošao u polufinale. Prema tome, idemo 3-4 sad. Maja Jestić odlazi direktno u polufinale. Bravo, Majo, čestitamo. Ovo, naravno, ne umanjuje, Aleksa, tvoju vrednost, ti ćeš samo malo sačekati do pa kraja jeste, emisije, možda da, i manje. S obzirom da smo prošle subote imali osmoro u baražu, znači u onog trenutka kad i četvrti bude u baražu, tog trenutka automatski si prošao. Ako budu sve dvanaestice, onda, šta znam, to pa ćemo da vidimo. Pa vi znate ko da zna, ko ne vi. Dobro, Violeta. Oba kandidata fenomenalna. Majo, drugu pesmu si me oduševila, znači ta druga je bila fantastična. Aleksi sam samo u ovom preglasavanju dala prednost jer... Zato što je kandidat od kume. Ajde, ne, znamo sve. Ne, prvo pretpostavila sam da će svi dati Maji i drago mi je, više volim da ti ne čekaš i da ideš kući. Aleksi sam dala jer je veliki skok, veliki napredak. Imao si u prethodnim krugovima ovde dosta oprečnih mišljenja, dosta... A čekaj, Viki, da je neko dao još jedinicu, bilo bi 3-3 i ja odlučujem. Onda bi ti pustio i ja oboje. I ja pustim Aleksu i ona mora da čeka onda. Ajde, znam da ne bi pustio Aleksu. Znam da bi pustio Maju. Tako da, ovaj, Aleksa, veliki napredak. Došao si, pitao si me jednom prilikom ovde na probi. Izvinite, imam za vas jedno pitanje. Šta da uradim sa sobom, želim, ali kako da prodrem, kako da dođem do vas, kako da probim? Uspeo si večeras to. I zbog toga moj glas u preglasavanju. Hvala najljepše. Đole. Upravo ovo što je Viki rekla, nikad nisi bio bliži žiriju, nikad nisi bio bliži ovom stolu u figurativnom smislu. Konačno ti se desilo to da si počeo da dišeš. I to se odmah vidi i kroz interpretaciju. Ja te pohvaljujem za Plavušu. Hvala najljepše. Ono A gore kada zavučeš sa onim vibratom i ta boja, to je meni jako blizu onoga kako je to Mišo pevao kad se ta pesma pojavila. Ma svaka ti čast na tome. Hvala puno, Đole. A kad je u pitanju kandidatkinja broj 2, Ždaja u žutom, znaš šta, ti si ozbiljan svemir večeras bila. Samo ću ti to reći i čestitam ti. Hvala puno. Eto. Snežana. Dva dobra kandidata, neosporno. Dala sam prednost Maji, jer je za moj pojam Aleksa u prvoj pesmi nekako mi vrlo često kasnio. To je jedino što sam mogla da primetim. Inače, lepo si pevao, sve je dobro i sigurno je da si iz kruga u krug sve bolji. Ali zbog ovoga sam dala prednost kandidatkinje broj 2. I moram ti reći, Majo, da si zaista jedna preslatka trudnica. Tako lepo, damski, nosiš svoj stomak. Neka ti je srećno i... Hvala vam od srca. Hvala najljepše. Sve sam mogao da zamislim pre 20 godina kad smo krenuli Zvezda Granda. Ali da ćemo da imamo trudnicu sa ovolikim stomakom u polufinalu. Nikako ne odustaje. Pa ne, to je neverovatno. Treba da odustaješ. Dobro, ja tebe pitam, mislim... Je li izdržavaš, je li može? Da, da. Odlično se osjećam, tako da... Stvarno? Da. Pa sad će to u 9. mesecu da krene malo teže. Ali dobro. Kosica raste. Kad počne kosica da raste. Ti se razumeš. Jo, onda se... On je bio trudan da on to sve... U osnovu te. Ginekolog Stojković Bosanac. Kosica raste odmah.
Od, ne odmah. Raste odmah. Ne. Daćemo je limun i vodu i biti. Ajmo, Višegradska. E, tako je, tako je. Znam. Jel su zubići završili? Ajde, mi ajmo! Ovoj, Aleksandar, toliko hrabar odabir ove prve pjesme i to mog osjećanja na kiće slabinca. Ja sam mislio, gledaj ovo, ne znam kako, fantastično. Meni je upravo ta prva pesma bila, je to, da li je to malo ljuljalo, gledaj, nikakve pa besede. Zato što je kiće iz Osijeka i ti si iz Osijeka. Tako je, ja. Ne, ali to je rizičan odabir. I zato što vježba sinca. O, tako mladi, on tako neku starinsku pesmu da otpeva i tako donese. Ja sam... samo da kažem jednu stvar. A inače, vas, to je zbog vas sam i otpeo ovu pesmu, jer ste mi rekli da izaberem neku pesmu gdje malo više donjih laga ima, što se kaže, da mogu da pokažem yes. i donjih bio si i gore, to je da, dole, lepo. Tačan predivan, vjerujem. Hvala vam. Bravo, majstore, ja sam ti odmah dao glas na tu prvu pesmu, oduševljen sam tvojim napretkom. Hvala vam. Tako. Što se tiče Maje, gledaj, ma bez greške. I tačno i emocije i kod prve i druge pesme, pogotovo što ovu drugu pesmu je radio kolega do mene i to je jedna od tri pesme koje je on napravio u životu. Ja sam naučio sve tri, tako da ja ću uvijek da pomenem. Dok se ne pojavi četvrta. Veruj mi, toliko si, ovu si veselo iznela, ovu si široko iznela, ma još trudna, ne znam šta ti kažem. Hvala. Nego, bravo, bravo, bravo. Ja bih samo, koliko mi dozvolite, iskoristila priliku da se, da kažem da mi je posebno zadovoljstvo večera što sam izvodila pjesmu Nekunite crne oči, pošto je pored gospodina Bosanca na ovoj pjesmi, to jest tekst je napisala Milada Zeković, koja je moja sugrađanka i ja sam sa njenom porodicom porodični prijatelj i zaista mi je posebno zadovoljstvo što sam večeras izvodila tu pjesmu. Bravo, bravo. Veliki pozdrav za Miladu. Ja sam Mišu Kovača. Moram da te pitam ko te obuku? Ko ima te haljine, te trudničke? Ova prelijepa haljina je iz modne kuće Balašević. A Balašević? Da. Bravo. Aha, Slobodanka. Dobro. Jako lepo. Ja sam Mišu Kovača pomenuo umjesto kiću slabinca, mislim, lapsus možnost. Nema veze to. Šta ima veze? Naravno, znam ko je, kad sam komentarisao. Da. Dobro, Boske? Pa, da ti kažem, Popoviću, nešto, ovo je stvarno bilo jedno zadovoljstvo, ovako na početku. Jel se čujem? Da, da. Previše. Čujem se i previše. Dobro. Ovo je prvi kandidat. U pravu je Sneža potpuno, ali sad ne bih observirao. Sve si pjevao na S. Moralo je biti negdje i keca. I prvi ton na samom ulasku, to je presudilo... Ja ili vamo i do. I bo, a nije ina. I šapat i bo. I dole je i, a nije i šapat, nego i šapat. E pa to jeste veličina starih kompozicija, starih asova, jer oni se ne idu prečicom, nego idu gaze kroz trnje da dođu do uspjeha. Da. Bravo, momče, dobar si bio, naročito u drugoj pjesmi, u njoj nema šta, nešto puno. To je malo na temu. Ali je bio dobar, ali se neću više da te... I što je Mili rekao, Boske, dobar je bio i gore i dole. Pa, u principu jeste. I neću da ga kinjim, zaboravi ono što sam... Recimo, ti si dobar gore, a ja sam bolji dole. Jer slabinac ulazi na keca u ovu pesmu. Ne govori sa Esom. To je zaboravljeno i ovo što je pravio tu pesmu. Tako da ništa to ne ujde. Dobro, ali možemo dalje. Sad uopšte nije bitno kako je slabinac ušao trenutno. Dajmo da vidimo šta je u refrenu. A to nije otpevao tako. Ne, nije otpevao donji ton. O tome je Đorđe pričao. Ja, Boske, došto. Šta ću ja tako čujem? Ja, razapijem ja tako čujem. Nemoj sad ta sitna treća, dečko, više. Čekaj. Jako je važno kad Bosanac narodu objašnjava sibilante S na S. Evo, prosim, kopu. Ljudi nemaju pojma o čemu ovaj priča. A kako nemaju pojma, sve znaju. Jel ti sviraš tarararara ili tararara, ovaj pretak donji ton čini moravac. Da, i tu, ovo je slično kao moravac. Dobar si bio da, evo, Ceca će dobiti, dobar si, zaboravi ono što sam ti govorio.
Prevaziš Osih hotel. Eto. Da. Dobar. Hvala puno. Dobar. Prevaziš. Cura broj dva. Prva pjesma, odlična. Nije fenomenalna zbog par dikcijskih grešaka, ali druga pjesma. Nikad niko u ovom takmičenju nije otpjevao tu pjesmu tako masno, tačno, ubjedljivo i, što bi Mili lijepo rekao, pjesno. Hvala vam puno. Bravo. Zadovoljstvo je čuti to od vas. Ja mogu to reći sa ponosom, zato što sam... I pravom. I pravom, što kaže Ana. Zato što sam pravio tu pjesmu, snimao tu pjesmu, producirao i svirao. Prema tome, ti si nikad niko nije bolje. Evo ti od Čika Dragana. Aplauz. Hvala od srca. Hvala puno. I si završio. Čekaj, sad kad ide broj jedan. A što nisi nešto rekao dok sam pričao? Kako ja prekinem slatko? A zato što se uspava. On se uspava i ne prekine. Pa i sam rekao. Ne kaže se rekao, nego rekao. Dobro, rekao sam. A ja čim krenem, odmah me prekine. Ajde. I sam rekao da si dobar gore, a ja sam dobar dole. Pa da ti kažem, Popoviću, to što si ti dole. Ti si trenirao, tebe su jahale pjevačice, a mene nisu. I ti imaš ovaj snage. Ima donji trap jak. Donji trap ti je. A njega nisu. Dobro. Ana, izvoli, molim te. Ajde da prekinemo ove teme. A ovo je zapravo najzanimljivija. Dobro, čutite muškarci. Ajde, Ana, izvoli. Zašto prekidamo ovu temu? Ovo je najzanimljivije gledaocima sada. Jahanje. Da, ubiše se. Aleksa, bio si super. Tako si lepo ušao u pesmu. Dobro si osjetio tu atmosferu koja se može čuti kod Kiće Slabinca. Pa dobro, bre, učuti. Ceco! Rano ste počeli. Nema kraj. Bio si tačan u prvoj pesmi. Sve je bilo kako treba. Dobro, možemo diskutovati i o sitnicama, ali ono što je najvažnije, ti si bio jako, jako dobar i spremio si se, vidi se. Samo jednu malu sugesticu u refrenu pesme. Ne ide i sve dok budem gledao ja, nego ne budem gledao ja. Onda ima smisla, plakaću ja. Znači, sve dok ne budem gledao, da pevaš ispravno. Inače, i ovako si pevao ispravno, ali čisto tekst, jer nema smisla tekst kad kažeš sve dok budem gledao ja, plakaću ja, ne može. Majo, ja ne znam da li će me... Šta je s ovim ljudima? Pa smiri se, brate. Pa nisam rekao reč njega, zaustavljam da pisa. Smirite se, pustite. Tvoj entuzijazam, tvoja radost dok pevaš. Ne znam da li to ima veze sa stanjem u kojem si, ali to je neopisivo lepo za videti. Neopisivo lepo i pozitivno. Svaka ti čast. Hvala. Pevala si fantastično. Hvala najljepše. Svetlana? Pa što da kažem, čestitam Aleksa, bravo dušo. Napokon, ono što smo očekivali, priželjkivali, da dobiješ samo prelepe komplimente, pohvale, jer ti zaista to zaslužuješ. Hvala žiriju. Majo, čestitam. Hvala puno. Toliko od mene. Maro? Nemam šta da dodam, stvarno je toliko toga lepo rečeno i ova emisija je onako baš lepo krenula. Prvenstveno hvala vama što ste ispunili sve naše zahteve, hvala žiriju što je to došao raspoložena, spavan to čuo i osjetio. Očigledno da su spavali, nisu gladni, imali su redovnu stolicu. Majo, bravo, idi sada hitno sedi, lezi, narani sebe, narani bebu i tere kući. Hoću, hvala puno. Jeste smislili vi ime za bebu? Ženska jesmo, ali muška još uvijek tražimo. Bosanac možda. Pa kako ne znate pol? Nećemo ni da saznajemo do kraja. A, ja sam rekao da je muško, da. E, Majo, kada je termin? 29. avgust. Pa devica, mora devica jedna da se radi. Dobro. Znači, nećeš se da idem ja. Odmaraj, to je pod broj jedan. I zadrži tu prelepu energiju. Mi smo je ovde osetili. Ja verujem da su i svi dragi ljudi koji nas sada gledaju upravo osetili sve ono što smo i mi ovde. Bravo, sjajan početak, Aleksa. Ja mislim da ćeš uskoro saznati rezultat tvog prolaska. A ja dočekam sledeći par. Evo vidjet ću kako čekam.
Dragan Đurić i Martina Jozinović. Dragan iz Doboja, Martina iz Kaknja. Kreće Dragan prvi, ovde mu je kum, pored mene, dobrodošao. Bolje vas našao. Rekla si mi da ne voliš zimu, Kemal Malovčić, prva pesma. Dragan je u timu kod Ceca. Evo, došao i on do onako visokog nivoa takmičenja. Jeste, hvala. Nadao se od početka, što se kaže. Zvao sam te, nisi htela poći. Želeo sam da krenemo tamo gde se led od poljupca topi i da ljubav jedno drugom damo. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima seća. Ja ti nudim ove snežne noći ljubav što je na svetu najveća. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima seća. Ja ti nudim ove snežne noći ljubav što je na svetu najveća. Dobro. Brže ili sporije pesme? Šta smo rekli prošli put? Šta više? Zavisi od ambijenta. Yes. Gde se nalazi i šta radi. Ali u on. I uži. To je to. Tu zato ste i donao tu podršku. Za zvojica smo, što kažem, malih nogu. Dobro, on se čovek već dugo već bavi pevanjem. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima seća. Ja ti nudim ove snežne noći ljubav što je na svetu najveća. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima seća. Ja ti nudim ove snežne noći ljubav što je na svetu najveća. Ljubav što je na svetu najveća. Hvala, Dragane. Iz Doboja se prebacujemo do Kaknja. E, da vidimo ovako, da imamo više pratilaca, ali evo sad za početak. Tata, mama i kuma, tako veše? Da. Martina Jozinović, nije ljubav to, Marija Šerifović. Prva pesma, Devojke iz Kaknja. Imali treme. Kad se tvoje srcem zavole, što im tuga prati tragove, kad se jedno drugom nadaju, što sa gore i tako stradaju, kao zvezde koje padaju. Nije ljubav to kad za njom bol predugo traje. Ljubav je tek kad za uvek nedostaje. Kad ostari sve zaboraviš, a ona ostane. Nije ljubav to kad za njom bol predugo traje. Ljubav je tek kad za uvek nedostaje. Kad ostari sve zaboraviš, a ona ostane. Ne znam šta fali da bude svi šest. Ne znam šta vam kažem. Ništa, idemo dalje. Dragan Đurić, Bosno moje, jabuka u cvetu. Miloš Bojanić, druga pesma Dragana Đurića. Gledam Frušku goru sa salaša, Vojvođanska polja žitonosna, slušam svirku Janike Balaša, a u mojoj duši moja Bosna.
moja u aprilu, ti si mene ljuljala u krilu, posto moja jabuko u cvijetu, što me pusti, što me pusti. Da lutam po svijetu. Taj ritam ovde, evo ga, David je dao prvi glas za Dragana. To je Đorđe dao. David nije dao, Đorđe dao. David je rokir. Gledam Dunav s Petrova radina, lađe koje stižu iz daljina, u ruci mi čaša rujnog vina, a u mojoj duši moja drina. Samo sam sebe iznenadila. Čestitam, Dušo, čestitam. Ovo je bilo fenomenalno. Ja sam zaista oduševljena ovim nastupom. Žiri je rekao isto, čestitam. Tako da čestitamo, ali mi se čini da ipak mora da bude preglasavanje, s obzirom da je tek početak večeri. Pozdravimo Dragana Đurića iz Doboja, Bosna i Hercegovina. Dobro večer. I upravo devojku koja je završila, Martina Muzinović. Bravo. Hvala, dobro večer. Dobro večer, dobrodošla. Da, da, ovo je interesantno. Imamo osam parova. Kad bi svih osam parova dobili 6-6, onda oni u preglasavanju koji su izgubili morali bi da idu u barač. Njih osmoro, recimo. To još nismo imali. Pa nismo imali, ali e, to postoji to znači potencijalna mogućnost. Da tako, tako dobro, ugasite im tastere. Tako. Ček da vidim... backstage, da vidim šta se tamo dešava. Pa mi da ti kažemo, čekamo glasanje. Da. Uopšte ne delujete tako. Jel'o? Da. Znaš ti koliko je ovde napeto, druže? Aha, napeto. Auf. Ko u lideru. Dobro. Auf. Ostavite tu sliku, neka stoji. Da se ne mrdamo. Ne. Ne dišite. Da. A čiji je prvi, idemo. Čiji je drugi, ko je ko? Nije bitno, gledajte sliku, tamo idemo. 3, 4 sad. Martina Jozinović odlazi u polufinale. Bravo Martina, bravo Marija. Martina, to mi je, sad ću ti čestitam i da ti nešto kažem. Naravno, Dragane, ovo je samo možda privremena pozicija. Ništa još nije ovde sigurno kad si ti u pitanju. Pa dobro, to je nemoguće da... Mislim, svi dobiju šestice, to je baš stvarno nemoguće. Dobro. Ogromna šansa. Zapravo. Evo, sad ćemo krenuti od Ane. Ana, izvoli. Dragane Đuriću, malo si lošiji nego što smo na tebe navikli. Nešto je se desilo sa tvojim izgleda raspoloženjem, glasom, nešto nisi... Kako dobio šesticu? Dobio šesticu, ali nisi blistao. A ti to odlično znaš. Pokušavam da nađem opravdanje za tebe, iako sam glasala. Ja volim kako ti pevaš. Volim kako pevaš narodnjake. Čuje se koliko ti znaš i poznaješ muziku. Pogotovo u onim ispevavanjima što me pusti da lutam po svetu. To je bilo maltene pa precizno, ali nešto mi je nedostajalo večeras. Tvog raspoloženja, nekakve volje, želje za dalje. Eto, ili ti je možda grlo malo, boja je drugačije bila. A Martina, ja ne znam šta si bolje pevala, da li prvu, da li drugu pesmu. Hvala puno. I štikla je bila fenomenalna. Samo je nismo videli. Prvi put da je obukla nešto, a da se ne vidi štikla.
Vidjela se ova. Imala i koreografiju, ovako krug sa štiklom. Ali odlično, Martina, stvarno, kad bi sad stavljala na kantar, šta je to bolje bilo, bilo je, ne, foto finish bi odlučivao. Hvala. Fenomenalna, bez greške, sa emocijom i za prvu i za drugu pesmu. Teško je iz one balade preći u ovo zezanje ovamo sa štiklom, ti si to uradila fantastično. Dobro. Bosanac? Đuriću, bezvoljno, uplašeno, suviše kalkulacije, prva pjesma te je koštala i druge. Pa što ste mu dali 6 glasa? Ja sam mu dao glas, imam pravo da dam glas. Zato što znam šta će biti u preglasavanju. Ja u preglasavanju glasam po savjesti. Pa ne, ne radi se u preglasavanju. Nego se radi o tome da... Nema potrebe, ne, hoću da ga bušim, zato što je o meni drag i on je moj tamo iz Bosne i hoću da mu kažem. On bi trebao da ide u baraž, pa... Pa ide u baraž. Kako ide u baraž? Ma kako ide u baraž, mislim... Pa ne znaš ti kako ćemo mi do kraja glasati? Što sad namećeš to? Što sad kvariš... Zabavu. Jest, eto. Nije bilo dobro. Prosto nije bilo... dinamike u pjevanju. Sve je bilo ravno. Pogotovo prva pjesma. Nije zima. Dikcijski nije dobro. Nije Kemal pjevao tako. Prema tome, dajte osnovne stvari reguđalo. Ma neću dalje, hajte. Martina, nemoj više pjevat Marijine pjesme. One su mi se počele i dopadat. Boga mi. Kakav ti imaš erotiku u prvim taktovima nastupa. U prvim taktovima tvog obraćanja. To je čudo jedno. Pa gdje si ti rođena malo? U Zenci. Nu. O, mašala. Da ti kažem, stvarno si fenomenalna. Hvala puno. Boga mi si do... A štiklu niš... Opet ću ja po onom od prethodnog para... Niko tu štiklu nije otpjevao tako precizno, tako sa liderstvom, ono što je Brega verovatno zamislio i kod originala, ti si to iznijela, svaka ti čast. Bravo. Hvala puno. Ajde, mili. Ljudi, ovo je borba za polufinale. Molim vas, ako mislite da neko... nije 100% za polufinale, onda nemojte da dajete šestice. Pa ne možeš ti meni zabraniti da ne dam ja njemu glas kad pjeva glasom moja. Dobro, ja samo kažem na osnovu toga šta pričate. Pa šta pričam? Pričam ono što jeste, po mome. Možda nisam u pravu, demantujem. Snežana, izvoli. Dva dobra kandidata. Bilo je u prvoj pesmi kod kandidata broj 1 nekih sitnih grešaka, ali ja ne smatram da bi te greške trebalo da te koštaju da ne dobiješ 6 glasova. Ali ako merimo i gledamo odnos tebe i ove cure, po nekom mom mišljenju je ona večeras bila ali baš savršena. Zašto? Prvu pesmu je pevala tako da sebe dokaže kao pevača i otpevala fantastično. Dok je u drugoj uradila sve ono što je dodatno potrebno za ovo što pozadi piše Zvezde Granda. I zato mislim da je ona u prednosti u odnosu na tebe večeras. Bravo za curu. Hvala. Dobro, Mili. Samo ga izazivajte tamo. Čuti. Ja uvijek imam što da kažem, znanje stoji za to. Gledaj, Aleksa, ne, tako Dragane. Dragan. Gledaj, od ova 4 kandidata... koji su stvarno bili fantastični i neverovatno tačni, ti si bio najlošiji. Saša je rekao da će biti preglasavanje i to je živa istina da smo tu videli prostora, zato što protiv Martine glasati je besmisleno. Znaš, jednostavno, to se zalijepi ruka za taster i tako je od prvog dana. Bio si dobar, želim ti u baražu da... malo razmisliš, da se smiriš, da to sve tačno izađe, jer ti to možeš, ti si odličan pevač, ali sad su je lestica stvarno visoka. Znaš, tako da skoncentriši se i slobodno, nemoj da budeš zabrinut.
od ovih svih kritika, nego budi vesel. Budi vesel, brate, izađi, raznesi, imaš potencijal. Pukni to, Bosno, moja bola, pukni, pa Bosna je, znaš kolika. Evo si je tačno, samo malo dinamički još. Izvini, ajde. Ove izlive njegove, ovaj... Tako da, mislim da si dobro izveo, ali najlošije od ova četiri kandidata, ali eto, dali smo šest, neka ide, pa preglasavanje. Ti, pobednik, i gotovo, od prvi put kad si se pojavila do sada, za mene ti si apsolutni vrh. Bravo. Hvala. Dobro, Viki. Po meni, u svakom slučaju, dva jako dobra kandidata, stilski, totalno različita. Dragan je jedan dobar narodnjak, jedan zdravi narodnjak i meni se to dopalo. Ti si se možda u drugoj pesmi malo uvuko, povuko, ne znam zašto. Možda te Martina uplašila malo svojim nastupom. Martina jeste dominantna, bila je fenomenalna večeras, ali ti si onaj narodnjak koji ovoj produkciji treba. Ja uvek podržavam narodnjake i Zvezde Granda jesu i pop i rock, ali narodnjaci su zakon, tako da moja prednost večera s tebi. Dobro. Đole? Ja sam u preglasavanju dao prednost kandidatu broj 2. Broj 1. Pardon, kandidatu broj 1 iz prostog razloga, jer sve ono kako si ti pevao do ovog kruga, govorim obe pesme, uzimajući u obzir sa kim si u duelu, zaslužuje da dobiješ šest glasova. Znao sam šta će da se desi. Jednostavno znam da ideš u baraž. 100% sam znao i onda sam samo ovim mojim glasom želeo da ti dam vetar u leđa. Da, uplašio si se u prvoj pesmi, što je Boske rekao. To da li ide u baraž, evo ja ću vam reći. 90 prema 10 da ne ide u baraž. Tačno, ne znam zašto to pominjete. Ne znam što to pominjete. A ti si pominjao to prvi. Dobro, dobro, ali ja kažem, pretpostavljam kako je to bilo ranije, da bar četvoro će ići u baraž s tim da on direktno prolazi. Okej, ja sam samo rekao da... I znam da ti je kandidat broj 2 bolji bio i onda tako i glasajte. Tako je. Ne, ne, ne. Ja kažem, obrazlažem. Uzeo sam sve činjenice, sve fakte u obzir i zato sam ti dao tu prednost kao i ova poslednja fakta. To znao sam da će njih četvoro... Ma tu nema veze, on je dobio, Đole, on je dobio šest glasova. Tako je. I on sa šesticom, prvi četvoro koji idu u baraž, on je automatski prošao. Prema tome, kad kažem glasajte ko vam je bolji, onda stvarno glasajte ko vam je bolji. Dobre, mogu ja da imam kao član žirija empatije u nekom trenutku prema nekom? Možeš da imaš empatije, ali ja znam da i vrsta muzike koju peva kandidatkinja broj 2 je bliže tebi. Meni bliža, tako je. Ali u svakom slučaju, ja sam rekao moje razloge i pozdravi Doboj. Kad je u pitanju kandidatkinja broj 2, sa svim faktama koje sam ovde iznao, čestitam ti, ovo je tvoje najbolje pojavljivanje do sada u takmičenju od kad si ušla od onog prvog kruga. Hvala. Hvala od srca. Fantazija koju si uradila u prvoj pesmi, na celom dahu izgurati sve ono gore u refrenu što si uradila. Maro, je li ti to tako pevaš i live? Kad se naspavam, da. Kad se naspavam, da. Ni slučajno. Mislim, kako da ti kažem, malo ko to može, naravno šalim se, malo ko to može od pevača ovog žanra koji su trenutno na stage-u. Sigurna si u finalu, mogu obe noge da dam. E sad, da li ćeš biti prva, to zavisi od publike. Animiraj publiku upravo na ovaj način kako si to uradila u drugoj pesmi. Bravo. Hoću. Hvala. Maro. Ja sam i u prošloj emisiji govorila o ovoj tematici favorita, mesto ovo, mani se ćorava, posla, idi, vežbaj, pevaj i zaboravi na tu priču. Jel u redu? Redu. Molim. Dobro. Dragane, što se mene tiče, ti si prvu i drugu pesmu otpevao najbolje kako znaš i umeš. Znam koliko ti je stalo od ovog takmičenja. Znam koliko se boriš. Ja tu tvoju energiju vidim. Ja nisam videla kod tebe nikakav pad, nikakav strah. Ti si jedna momčina prava i ja sam uz tebe apsolutno, 100%, samo gazi i čestitam obama. Hvala puno. Hvala.
Da, čestitamo vam i mi, uživali smo i čini nam se da ste vi itekako uživali na našoj sceni, zadržite to. Hvala mnogo. Mnogo sreće. Sanja. Slušam. Marija Šabić. Ne, greška. Ajde. Pa ako nije Marija, onda je Huso. Pa jeste. Onda je Hollywood. Onda je Hollywood. Huso Čobić. Dobro. Hvala. Nez neki Ramčevski, Sara Milivojević na sceni, neki nam dolazi iz Niša, Sara iz Brčkog, neki je vapratnja, ovde su drug, drugarica i brat. Prva pesma, Sunce brže zađe, Jay. Dogi ti je neka svega preko glave, bolestan od snova, bolestan od jave, dođe li ti neka svega dosta. Sunce brže zađi, ne sijaj mi više, crni oblak nađi, da mi sipa kiše. Svi ljudi čekaju, sreća da im dođe, a ja samo čekam. Da se podsjetimo kako je neki prolazio ranije, je bio direktni prolazi, bila i baraža. Prošli put jeste. Prošli put, tako. Sunce brže zađi, ne sijaj mi više, crni oblak nađi, da mi sipa kiše. Svi ljudi čekaju, sreća da im dođe, a ja samo čekam. Idemo dalje, odlazimo iz Niša za Brčko. Sara Milivojević. Još dok sam bila je mama? Nežan cvet, i tetka. Kakav je svet, žuti sam dukat, dobila ja, ko sunce da mi sja. Nemoj da brigaš, brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se dobro, traži neke rješenje oko tona. Ovde, ovo malo aplodir. Čije to dete? Moje. Vaše, aha, aha, dobro. Fino, evo još jedan mladi navijač ovde. Olivera Marković, jedna stara pesma. Nemoj da brigaš, a? Da. Jednom sam sama šetala, zlatni dukat izgubila. Prošlo je mnogo dana od tad, zbog njega plašem sam. Nemoj da brigaš, brigaš. Život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i Saro, završili su ove prve pesme i neki, i sada glasova, kao što možete vidjeti, još uvijek nema. Ponovo neki, Geljan Dade, Šaban Bajramović verzija, je li tako?
pučava me da ja so se ojrovela. Kasa da vas svako dive, armanja ojde. Tako je. Me penjen car muči ne lpe, zorat nas ovela. Geljan da de, dur dur este, aman ača dja. Dobro, veselo, Viki. Je mu nešto pomogla Viki oko izbora pesama ili je on sam želao baš to? Nešto Viki, nešto on. Aha, zajedno. Dur dur este, amana ča ča. Tri glase osvojio neki posle svoje druge pesme. Ponovo Sara Milivojević, Usnija Ređepova, Samo pesma zna. Drugo izdanje, Devojke iz Brčko koja nam dolazi, koja je uglavnom imala po 6 glasova. Samo pesma zna, u samoći koliko su nesrećni dan. Oni sad tamo negde razmenjuju utiske. Da. Vidite po licima, po izrazima, da li se nešto dopada, ne dopada. Moram priznati da se sad malo više hvataju nekih i detalja. Kraj blizu. Da. Četiri, tri, četiri. Za ovaj par. Da, to je definitivno ta brojka. Pozdravite na poziciji 1. Pevao nam je Nejaz Neki Ramčevski iz Niša. Dobro nam došao. Dakle, baraž je siguran i pozdravimo Saru Milivojević iz Brčkog, Bosne i Hercegovina. Dobrodošla, Mila.
Pa ćemo da čujemo redom i žiri. Maro, izvoli. Pa meni je i Nejaz i Sara svaki prethodni krug do danas i do današnjeg bili ste bolji. Svaki prethodni. I ovaj i one dva od ovog i tri. Ne znam šta se dogodilo. Niste vi pevali loše, niste vi pevali falš. Ali niste bili nabrijani, niste bili fokusirani i nešto mi je sve bilo onako šareno nekako, metiljavo, ne znam, ne umem da objasnim. Nije to bila vaša puna forca. Naprosto nije. Da. Boske. Mislim, pogotovo ako, mislim, nećemo to da radimo, ali ako treba da upoređujemo ove šestice iz prva dva para, onda je pa to tek besmisleno. Yes. A oni su tebi baš bili za 4-4, jel? Nisu bili za 6. Ne pričamo o 6, pričamo da li su bili za 4-4. Pa da, ali sad nije ni važno da li je 4 ili 5. Važno je da su oni dobri, ali nisu bili za 6. Ne, kaže ti da li su za poređenje. Da li su bili za 4-4, da li su bili egal? A misliš da li su bili egal? Tako je. Jednaki broj grešaka. Po meni. Ne mislim tako i znam da i ti ne misliš tako, ali ajde. Ne, ne, mislim, stvarno mislim. Mislim, kandidat broj jedan se nije snašao adekvatno u prvoj pesmi. Dok sa druge strane kandidatkinja broj dva je ljuljala takođe u prvoj pesmi. Dakle, meni je tu, bukvalno možemo sada da uzmemo da merimo i kada bi slušali reč po reč, bilo je grešaka. Marija, ti si neko ko svakako čuje koliku vokalnu, znači tehniku ima, ko kako barata glasom, ko ima kakav talent, ko je kakav... Ne, ako ti sada očekuješ... Stani, ako ti sada od mene očekuješ da ja komentarišem ko je tehnički bolji izvođač, iskusni... Pa to si u slučajima do sada komentarisala pravila... Ne, pa to je svakako kandidat broj dva, ako ništa drugo ima samo pet godina... Jedan, ima svakako pet godina većeg iskustva, mislim, ali ovde nije to tema. Nebitno, samo kažem da si ti umela da kažeš i davala glasove i rekla ja svakako prvenstvo dajem tom i tom kandidatu. Evo, ako mogu da... Zato što mislim da je pevački... Opet, evo, Viki, znači, približimo se četvrt polu, šta će biti sledeće subote s ovom ženom, ja ne znam. Šta god da bude, samo kažem da treba da budemo realni. Elem, ako bih morala nekome da dam prednost, to bi bio... To bi... Ja mogu sve što hoću i to pravo su mi dali Ujedinjene nacije. Ja kažem, ne moraš. Dajem to. Dajem kandidatu broj jedan. Ali... Moglo je mnogo, mnogo bolje i ubedljivije. I Keci dvojka i ostavite me na miru odmah. Viki, pa nije Marija nekom dala prednost, pa sada kažeš, ona nije jednostavno glasala ni za jednog, ni za drugog. Ja upravo zbog toga i kažem. Što je ona 1000 puta znala da kaže, dajem prednost ovom jer znam da je tehnički bolji, vokalno bolji, jači. Pa rekla je kada bi morala da bira, dala ne mora. Ja sam rekla ne mora, ali je uvek bila ta koja je dala prvenstvo, davala prvenstvo onom koje, za koga ja znam da ona zna ko tu kako peva. Znači, nemoj samo o tome. Ja znam. Šta menja 5-4? A što tebe interesuje šta menja? Da mi objasniš. Pa menja. Jer tebi srcu milije, jer si toplija u grudima, jel? Ne, samo govorim o tome šta je realno. Jel to pritisak? Ne trebamo sanas da ti dobaci ništa, ja znam da ti znaš samo da pričaš. Ne, dobacuje meni niko ništa. Dakle, da mi objasniš. Šta suštinski menja 5-4? Meni, kada sam tamo, meni to ne znači ništa. Majke mi. Ti si uvek ta koja govori realno i koja kaže ja sam realna, ja sam objektivna. Okej, što sad nisi rekla realno? Što sad nisi glasala realno? Ono što si govorila prethodni niz godina. Viki, ali nema smisla da ti sada spočitavaš moje mišljenje. Ja uopšte ne spočitavam tvoje mišljenje. Pa ti govoriš da ja nisam... Ti govoriš da ja nisam glasala i da ne govorim ono što mislim. Ja govorim ono što mislim gotovo uvek, za razliku od mnogih kalkulanata, i to će tako biti. Bilo, bit će i nema te... A sad nisi kalkulisala? Što da kalkulisi? Mi imaju 4-4. Koja kalkulacija? Ja bih kalkulisala da je bilo 5-5, pa kao, hoću da dam, neću da dam. Ne dam, nisu bili dobri. Pa nisu bili dobri. Zato što si... Ma Viki, uporedi, molim te, Dragana Đurića, Martinu, Maju, Aleksu sa njima. Jeste li vi normalni? Kako da, ili imaš... Prvo, ne možemo da poredimo jer su svi stilski drugačiji. Svako je od njega sebe i stilski različit. Kakve veze ima stil? Molim? Kakve veze ima stil? Pa ima. Mi sve stilo da se ne moramo. Pa evo i ova prva četvorka, isto su svi različiti. Pa su svi dobili 6-6. Svi su dobili. A sam ja rekla da li je neko što nije dobio 6. Jel postavljam to pitanje? Besmisleno, stvarno besmisleno. Besmisleno, tako je. Ajde, ne mogu da ti to. Kaže mi nisi realna. Ne, sad ćeš ti. Ovde se otvara jedno pitanje za mene kao slušaoca ovde. Ne.
Ne pitate ona to. Da li je bilo dovoljno glasa? Nije dovoljno. Da li je bilo dovoljno matrice? Nije dovoljno. Međutim, šta je problem? Prva pjesma, Šaban Bajramović, govorimo o prvom kandidatu. Nije Šaban Bajramović. Ovdje, sunce brže zađi, šta je to? Pa to ne peva Šaban Bajramović, možda su greškom upisali. A ko da je bitno sad, da li je Šaban, da li je nije? Slušaj da kaže suštinu, ne prekidaj ga, molim. To je suština, ko peva, kako ćemo da ne zavljati. Nije suština, važno izvođenje. To peva Saša Petrović. Koga je briga više, bre, ljudi? Ostavite čoveka na miru da svako ima svoje mišljenje i prestanite da stvarate pritiske. Tačno. Čemu pritiske? Ti stvaraš pritiske i nemoj, molim se, da stvaraš pritiske. Rekla sam da to ne peva Šaban Bajramović. Stvaraš pritisak. Evo, Viki, od kada je krenula ova diskusija, od jedan put je od prelepe jedne atmosfere u studiju, odličnog odnosa među žiriju, ti, čim ne glasate za njihove, oni odmah panika. Nemoj da vršiš pritisak. Zato ne kandidate, tako je. A ti si bolesna, idi u hitnu pomoć, traži neurologa. Ja da tražim neurologa, meni neurolog ne treba. Idi u hitnu pomoć. Ako ja kažem... Za glavu. Ako ja kažem da... Znači sad kad ispravim da ne peva Šaban Bajramović, onda što i to kažem? Pa to nije suština, bre, Violeta. Pa što je bitno da li suština, ne peva Šaban Bajramović? Ona je prije svega, to s kim si spremao, taj nema veze sa matricom kako je rađena. Ti si... pjevao svoju muziku na potpuno drugi način kako je matrica svirana i kako je trebalo raditi. Ja i ne znam odakle ova matrica. Grandova. A, ali ne, postoji druga ne. Matrica. To su to... matrice koje su radili jazz muzičari iz jazz orkestra. Mogu je da radi neće nama. Jel ti Grand pozna matricu? I to matricu? Se pjeva na sasvim drugi način. Ali Viki, kad dobiješ samo... tu matricu, oba sklanjaj tu pesmu i daj mu drugu pesmu. Ne, ne, Sala, ima postoji druge matrice. Kad je ova pesma upisala. Pa ja znam da postoje. Da. To ja znam. Njemu su poslali ovu matricu. Znači, ja stvarno ne znam, ne zalazim. I kad čuješ tu matricu i on kad je čuo tu matricu, treba je, izvinjam se, treba da kaže, meni ovo ne leži, ne mogu na ovu matricu, jer ova matrica nije dobra. Samo da završi. A drugo je nisko, brate, ovo, ajde. Samo da završi. Izvoli, Boski. Ja sam na prvoj pjesmi Sunce brže zađi reagovao i rekao sam daj, podignite matricu, podignite pevača. Ništa se nije desilo. Ti si pjevao isto slično, mnogo lošije nego Dragan Đurić. Bezvoljno, uplašeno, sa puno falša. U drugoj matrici, odnosno drugoj pjesmi, ti se nisi snašao, tebi nisu jasne sve one zacevi, sinkope, sve onako kako džezisti rade, a to se odnosi i na drugog kandidata u prvoj pjesmi. Ja slučajno znam, to je radio pokojni Mića Marković, izvanredan klavirista, saksofonista Radio Beograda, džez orkestra, gdje se ti, dušo moja, potpuno pogubila. Ja, zbog svog kredibiliteta, a i kredibiliteta Ane Bekute, tvrdim da i ona će ponoviti moje riječi koje ću sad ja reći. To nema veze sa životom. Od intonacije, ritmike, pokušaja tvog. Nisi ti tome kriva. Nisi ti u tom miljeu takve muzike koja tebe treba da podrži kao pjevača. Druga pjesma te je pjevala si solidno, ne Bog zna šta, ali zbog mene, hoću reći sebe, ja neću rušiti moje muzičko uvo, moje muzičko znanje i moj pristup vama svima. Vi ste meni svi slični, isti ili kako god. Ja vam kažem, za vaše dobro, ne upuštajte se u eksperimente, pogotovo u ovom krugu. Dobro. To se odnosi šta i na jedno... Šta je konkretno, Bosanac, ajde da te pitam sad, šta je Sara pogrešila u prvoj pesmi Hoću. Kad je skidala verziju Hoću. Olivere Marković? Ajde, jeste, kažem, ona je mogla da skine verziju Olivere Marković, da. Ali ni slučajno nije pjevala čisto, ni slučajno nije pjevala u tajmingu, nije, molim... Pevala je čisto, nemoj. Nije u tajmingu. Nije u tajmingu. Gde nije čisto pevala? Aj sad. Pošto ti imaš običaj... U tajmingu nije sigurno, Boske, apsolutno se početak je bio možda zato što je matrica bila pre tiha. Možda. O, prejaka, izvinjam se, prejaka. Možda. Možda otvara diskusiju. Ja nisam pisao, ali tvrdim da to nije dobro. I tvrdim još jednu stvar. Da je sneži. Da možda...
možda i na probi treba tonca pustiti da podesi odnose da. I da on namjesti kako je najbolje kandidatima. Boske, prema tome, i još jednu stvar, da li je 4 ili 5, da. Ja sam rekao u nekoj emisiji, ja za moje kandidate, možda su i oni platili ceh i ja, koji ni na jednom baražu nisam ostao da bi uticao da li je imao 4 ili 5 glasa. Masa mojih je ispalo sa 5 glasova, zato što nisam možda bio tu i vršio pritisak na ovog čovjeka, sad govorim u superlativu, bez imalo, jer zašto? On treba da preseče i da, ako je imao 4, a ovo je imao 5, ima razloga možda. Prema tome, djeco, niste bili dobri. Ana, evo, ja ću se uključiti, pošto znam pesmu, mislim, ovo od Olivere Marković, rođen sam u to vreme i kad je to, ona nije samo dočarala atmosferu te pesme, to je problem. To je problem. Nije to, mlada, nije, ja, kako nije? Nećemo da raspravimo. Nije dočarala atmosferu. Ja, mislim, a kako, kako nije? Niste je slušali, bre. Ja sam je slušao. Ja sam je pomno slušao. Znate šta je problem? Zato što volim tu pesmu. Ja izvini, tu pesmu. Popoviću. Na ove, nazovimo i skršene harmonije, pogotovo u duvačima, znaš kako mora da bude čist pjevač? Žilet. Žil, bravo. Žilet da bi bilo, to je to. Onog momenta kad malo sklizne, sve je distonantno. Dobro. A nije konsonantno. Dobro, Snežana, izvoli. Pa ja neću ulaziti u ove detalje pevačke. Manje više je sve rečeno. Ja ću samo obrazložiti zašto sam dala oba glasa. Slažem se, za mene je u ovom duelu nekako nadmoćniji Blago, kandidat broj 1. Međutim, dala sam glasove, moj glas za kandidata broj 1 je bio 4, a za kandidatkinju broj 2 3. Pa se u međuvremenu dogodilo da bude 4-4. Jer negde mislim da nije realno da u ovom krugu baš budete 3-3 ili ne daj Bože 3-2. Imali smo takva dva para pre vas da je sasvim sigurno da je i to doprinelo da ovako reagujemo na vas dvoje. Devojčice, ti si preslatka jedna cura koja će sigurno jednog dana biti vrsna i pevačica i sve ono što uz to ide. Međutim, ovo sada je bilo suviše amaterski, što je normalno u odnosu na to koliko ti imaš godina. Želim vam bomba sreću u baražu, ali ovo nemojte shvatiti Snežana, lično. Ali ja da sam stavio pregrade, da ne možete da gledate kako je ko glasao, bilo bi tu svašta. Mislim, to je, nego vi gledate... Aha, pa znaš šta, žao mi je da ispadne treći, baš da direktno. Ispadne ili četiri, dobro, ja samo kažem. Ma ne, ti si... Ana, izvinjam se, u sledećoj sezoni, odmah da vam kažem, pošto je to potpuno drugi format i drugi način kako će sve ovo ići, žiri će imati paravane, neće moći, odnosno pregrade, neće moći da gleda kako je ko glasao. Ti od prošlog para pričaš zašto ste dali Đuriću glas. Zašto ste dali Đuriću glas? Jesam. Tako je. I došli smo dovde. To je uticalo, tako je. Evo, došli smo dovde. Ne, ja sam rekao zašto ste dali Đuriću glas ako ste ga ti Bosanac. I onda su oni bili oštećeni. Pa ne, ne, ako ste ga, mislim, stvarno ste ga, ono, baš debelo ste ga naružili. A zato što znam kako čovek peva. Peva odlično. I zato realno je, može Ana, da ima jednu lošu noć. Da je kandidat broj 1 trebalo da ima više glasova u odnosu na kandidata broj 2. Mi znamo to kako znaš. Ko peva. Pa što mu niste dali, Snežana? Ja sam to sve kandidat vreme rekla. Čekaj, Miki. Kandidatkinja broj 2 je bila ispala zato što je u jednom krugu bila zaista slaba. Pa smo je vratili i onda je u nekom sledećem krugu bila odlična. Da. Znači, ona je toplo-hladno, toplo-hladno. A mlada sad, je, bre, ona. Pa da, 17 godina pa ima. Pa za 17 bre. Godina, stvarno, mislim, Maja, mislim, super si, nema šta. A ja čujem šta će kaže Mili. Pa gledaj, ja iskreno sam glasao za oba kandidata, zato da ne bi dobili 3-3. Tako je, svi smo išli na tu kartu. I jednostavno, samo sam iznivelisao to na... Pa šta da su bili paravane, šta, ne paravane, pregrade, šta da su bile? Šta bi bilo onda? Da ne možda vidite... Ne bi glasao ni za koga. Ha, e, pa to je to. I gledajte, mislim da ovo 4-4 je više nego realno.
Više nego realno. Nijaze, gledaj, ti si dobar pevač. Ja to, ono, sad već ponavljam, znaš zašto? Zato što svi koji su došli do ovog kruga i spremaju se za polufinale, svi su tu negdje dobri pevači. Svako ima nešto što je specifično. Ali gledaj, bilo kakvo nazadovanje u ovoj fazi takmičenja, ja ne želim da podržim. I neću podržati. Tu pesmu što pričate za Matricu ili ne, ti znaš, pevao je Daniela Jetović. Razneo je, 6 glasova je dobio, znači može se. Ti si i na prvoj i na drugoj pesmi nazadovao u odnosu na Nijaza kojeg smo mi navikli. Nije Nijaz nego Nejaz. Tako da to može nejaz, da te košta nejaz, i... Da, Nejaz, ne bitno. Dobro. To može da te košta polufinala, jer smatram da sada polufinale vi morate sve dati od sebe. Jednostavno, nisi to uradio i ovo je više nego realno. Znači, jedini dvojka. Krivac je ti. Dvojka, Saro, meni se sve to svidjelo. I nije tu bilo grešaka, kao što oni pričaju, nekih velikih. Bilo je na kraju druge pesme si ušla, onaj gornji deo si ušla malo iz pogrešnog tona, ali gledaj, ti si prolazila i prošla do sada na Saru. Na nešto specifično, na nešto novo, na neku energiju koja je nasmejana, koja je stalno, stalno dolazila kod nas. E, ta Sara je ovdje falila. Miri, pitanje za tebe. Reci. Kome daješ prednost ovdje? Recimo. Ja Sari. Sari. Da. Evo vidiš, Viki, nije to baš tako kako ti misliš. Đole, izvoli. Tako je. Jeste. Pa njega ne moraš ni da pitaš. Ja prvo hoću da kažem repliku na Bosanca. Odgovorno tvrdim u ime svih nas koji ostajemo ovdje na baražu da na Popovića ne da nemamo uticaj, ne nego da, da mu doneseš najnoviji džip, da mu kupiš najnoviju kuću, da mu doneseš najnoviju ženu. Ti si pobedio. Da mu pokloniš sve ono što se nalazi ovdje na Avala filmu. On nikad neće usvojiti ja ničije mišljenje. Ja sam rekao mišljenje. Pretpostavka, izvini. Samo so, znači, samo da ti sklonim ja pretpostavku. Sam... Ljudi, garantujem vam, na Popovića nemamo, imamo uticaj koliko je kišna glista kad ima, je Baraž. Ima. Znači, on je čovjek koji isključivo i prevashodno odlučuje o tome. Na tome smo insistirali, Marija i ja, da se on vrati, jer je bila ozbiljna pijaca u Baražima prethodne sezone. Da se to ne bi dešavalo, Popović kao pravednik to radi na način na koji on smatra da treba da radi za produkciju. Aplauz za Popović. Tako je. Sad idemo dalje. Da se nadovežem na pitanje koje si Miliju postavio. Da sam imao, kartone levo i desno od sebe, ja bih prednost dao kandidatu broj 1, zato što ti meni lično si čarobnjak. Sa svojom kretnjom, sa svojom bojom glasa, to sa tvojom rukom, to sa tvojom kretnjom po stage-u. Meni je to soul, meni je to osobeno. To niko ne radi u takmičenju sem tebe. I zato volim da te vidim kad se pojaviš na stage-u. Dobro. Možda greškica je bilo, ali to je to. Kandidatkinja broj 2, kratko, jedna reč. Dečije. Eto. Da, dobro. Svetlana? Što se Nejaza tiče, moja jedina je zamerka što sam ga slabo čula ovde. I sve vreme sam pokazivala da približi mikrofon ili da ga tonac pojača. Ja mislim da je bolje slušanje tamo nego ovde. Ne, to je najveći problem. Isto je Svetlana. Drugačije čujem tamo, veruj mi, nego ovde. Veruj mi. Hoću to da kažem. Ti si formirani pevač. Ti, Dušo, odlično pevaš. Ja volim tvoje pevanje. Ja volim tvoju energiju, tvoju emociju. Meni se to mnogo sviđa. Od srca sam ti dala glas. Sad, da li sam te manje čula, više čula, ja jednostavno tebe osjećam kao pevača. Što se Sare tiče, isto tako gledala sam, smatram da trebaš da ideš u baraž, da se boriš. Inovativna si, slatka si, vesela si, vedra si. Iskreno ti kažem, ovaj mi se uopšte nije dopao program, jer mi nisi izdominirala. Udavile su te pesme koje ste izabrale. To je jedina moja zamerka. Eto, toliko. Dobro, Violeta, imaš nešto za da, i hoću da kažem, imam. Ako se pitamo kome bi dala prednost, apsolutno Nejaz. Jedinici. Imam. Dobro. Ja se slažem da večeras Nejaz je imao možda, znači, prosto nije bio njegov najbolji dan. To stoji. Ali
svako ko ovde sedi jako dobro čuje njegove mogućnosti, šta on može, šta ne može. Ja sigurno znam da za produkciju je Neja sigurno mnogo produktivniji, neko ko će produkciji biti upotrebljiviji, neko ko će više raditi i neko ko će mnogo više doneti nego mnogi koji su ovde razvalili pevački, vrištali, arlaukali, padali, prevrtali se i ne znam šta radili i kad se završi ne idu nigde i ne rade nigde. On je sigurno neko ko će mnogo više doneti produkcija. Vi radite šta god hoćete i kako god hoćete. Lutko, meni si bila slatka. Meni si bila slatka. Šta znači ta klasifikacija? Tako da, eto to što sam rekla, to i znači. Ali oni glasaju ono što su čuli. Šta znači za klasifikaciju? Nemoj da ubijamo takmičenje i napetost takmičenja. Upropastit ćemo, onda ovo nije takmičenje. Ne, ja odmah u finale znam kako pjevaš. Ova uisto u finale idemo, loš vam dan i tako. Onda nije takmičenje. A koliko je njih bilo ovde kojima smo rekli loš je dan pa su dobili po šest? Ja ne kažem da ste trebali da mu date šest. Ovu priču ja slušam od prvog kruga. Ko je talenat, ko će napredovat, ko je... I ja sam davala tu i šesti glas i peti glas i svima onima. Ovog momka koji je favorit. Samo uzmite pa rezimirajte šta je bilo u nazadi i šta sam htjela da kažem. Samo je problem što je on nazadovao. Samo je to problem. Nije nazadovao. Nazadovao je u odnosu na nezad koji je... On nije nazadovao mnogima od ovih nije bio, oko mnogi koji su izašli pa im nije bio baš taj dan i šta sad. Od ova prva dva para to je najlošije i zaslužena četiri glasa. Moment, ne, koliko si dobio glasova prošli krug? Šest. Koliko si dobio pretpoši? Pet. Da, ali... Nazadom. Objektivno, sad si bio slabiji od posljednje dva kruga. Tako je. Mislim, to je... To je toliko evidentno. I to ne možemo podržati. A dobro, nije bio za šest, ali je bio za pet. Pa dobro, dobio će... Pa ljudi, morate shvatite da mnogi kandidati dobiju tri. Ja kad odlučujem, ja pustim kandidata i sa tri, zato što otprilike imam neku viziju... Da bi možda bio interesantniji bolji, šta će biti s njim dalje. Prema tome, ja nisam rekao o tvom odlučivanju. Pa ne, ali vidi Viki, ovo što je dobio četiri glasa, okej, dobio četiri glasa, mislim... Nije to problem. Ne vidim što se ti buniš, šta je problem? Uz blag i pritisak proći će. Ne, nije tačno. Ma nema pritisak, na mene pritisak. Pa nema šanse, mislim, to odmah vam kažem, nema šanse nikakav pritisak. Vidite, fore koje Bosanac baca od pozadije, to me ne zanima. Ja uopšte ne osporavam njegova četiri glasa. Da li je četiri ili je pet, ja samo sam... Osporavaš, kako ne osporavaš? Ne, ja sam samo rekla da oni nisu egal. To sam rekla i zašto vi izvrćete moje reči? Ja sam rekla da je Marija neko ko jako dobro čuje to. Dobro, ajde sad te pitam. Molim vas, sedi Snežana. Zašto nisi rekla svojoj kumi? Kumo, što si dala glas dvojici, što nisi dala jedinici? Zašto, devojčica je zaslužila glas. Pa čekaj, polako, polako samo, polako samo. Zašto? Pa da napravi razliku. Pa ja to nisam gledala. Razliku je mogla da napravi Marija. Da je Marija glasala jesu. Razliku je mogla da napravi. Sati se, Viki! Šta? Ne, nego sam rekla istinu. Zapisi mogla da napravi. E, ovako ćemo glasati. Zapisi mogla da napravi. Jer ja sam na kraju dao. Izinačio je 4-4. Marija, zapisi mogla da napravi. Dobro, Viko, da čujem Anu Beku tu. Dosta. To je istina. I to sam rekla. Ja to ne znam šta sam rekla. Možemo da raspravljamo u nedogled... O ukusima. Tako je. A to ne treba. Ovde ja večeras nisam čula ni jedan argument zašto je jedan i drugi kandidat dobio četiri glasa. Tako je. Ni jedan jedini argument. Pa ne, rekli su kako nisu. A nema... A bili su loši nego ranije. Taksativno nije nabrojano gde su bili loši, gde... Pa evo, svemu. Evo, svi pričaju paušalno. Mili je rekao za tvoju kandidatkinju, recimo... Rekao je reč koju sam zapamtio, onako dečije. Ne, to je rekao Đorđe. Ko je to rekao? Đorđe. Dečije, recimo. Amaterski, dečije. Ja sam rekao da je falila Sara iz prošlih krugova. Da. Pa mislim, sad ako idemo u sitna crevca, to gledaoce ne zanima. Njih zanima generalno da kažete bio si bolji ili si bio slabio. Bila si divna i samo tako u baražu. Nejaz, pola tona gore ako tonci slušaju Matrica Gidem Dade. Gidem Dade? Da. Violeta. Ja isto smatram da je to bilo nisko. Da približi mikrofon, ne čuje se. Da približi mikrofon.
Bosanac, ja mislim da je jedan radi za njega puno nisko, to je... Ne znam, mikrofon ne bliže drži. Ajde, pola tona ćemo ajde, podići. Pola tona podići. Dobro, režim, čuli ste. Sad je mlađi. Stvarno kraj. Da ne bazdamo u štiklama. I vaš moj. Kraj što se tiče ovog takmičenja. Baraž je siguran, prema tome učinite sve da budete deo polufinalne ekipe. A mi prelazimo dalje na muziku, zaista je bilo previše priče. Na scenu nam izlaze Ksenija Tanu iz Gomelja, iz Belorusije i Milica Trajkov iz Kavadaraca, iz Makedonije. Kreće prva Ksenija Tanu u ekipi Marije Šerifović. Prva pesma, Nine Badrić, Poljubi me, jedna elegija koju je Ksenija radila sa Marijom zajedno. Do sada je Ksenija imala dobre prolaze, primetili ste da nema pratnju, jer verovatno iz Belorusije baš teško da mogu da dođu tek tako lako i da se vraćaju svaki čas. Da vidimo, dakle, ovu baladu koju je pripremila zajedno sa Marijom. Poljubi me i nemoj ništa reći samo Poljubi me, odavno više riječi nisu potrebne Ti ideš znam Poljubi me Ko prvi put da ljubiš I još nježnije Da zapamtim što gubim Da mi ostane Taj osjećaj Kad odeš znam Zaboravit ćeš da smo nekad ti Vrijeme među zvijezdama Ko da meni bil Ideš sad Kad odeš nam Zaboravit ćeš bol u mojim očima I daješ život moj u tvojim rukama Ko da meni bil Ideš sad Hvala Ksenija, prebacujemo se do Kavadaraca do Makedonije, Milica Trajkov, ovde su joj pratnji mama, sestra, sestra, sestra po tetka. A o tetki. Meni hvala ni jedno, Toše Proeski, prva pesma, je li tako? Da. Na makedonskom se kaže? A, nemaš ni blagodara. Dobro, hvala. Kada si i čija si se pegali od spomeni od čas od što pije od sino što spije da solze i litve posonu ti Šepnale, koliko mislam na tebe Ne, ne kaža spor moko deo to Nemaš ni lagodara Zašto se trudem da te shvatam, da te ljubim Nemaš ni blagodara, si odiš ti
Blagodaram, Milice. Odlazimo ponovo do Gomelja, do Belorusije. Ksenija Tanu peva Viktorinu pesmu Od Splita do Beograda. Promena imidža, stila i ponašanja. Sve se gleda u ovome krugu. Ekspresija, impresija, pre svega pevanje. Tvoje su usne ukusne, tvoje su usne bile ukusne. Naše su pesme žalosne, naše su pesme bile žalosne. Ostala je jedna žena kao čaša raspijena. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Zanimljivo je, glasova još nema. Čekaju do kraja, prilike šta može sve da se desi. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Jer ćeš samo mene sanjati. Hvala, Ksenija. Idemo tri, četiri. Tek nakon završene i četvrte numere. Četiri za Kseniju. 5-4 u korist Ksenije. Ksenija Tanu iz Belorusije pevala na poziciji 1. Dobroveče, Ksenija. Mislim da je ovo prvi put da si dobila 5, ali ti ćeš nas podsjetiti. 4 glasa za Milicu Trajkov iz Makedonije, iz Kavadaraca. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. Evo, mala razlika, ali jedno je sigurno, baraž je tu i jedva čekam da čujemo komentar. Evo, u ovom trenutku imamo 4 za baraž, što znači da je Dragan Đurić ovog trenutka direktno prošao i to je to. Aleksa, čestitamo. Aleksa. Pa i neka je. Aleksa. I Aleksa, pardon. Pa pardon. Tako reci. Izvinjam se. Znači, i neka su. Znači, Aleksa i Dragan. Pa oko Dragana smo se stalno nešto lomili, ovo ono, pa zbog toga kažem. Ko je bio mnogo bolji od ovo dvoje. Da. Ali, da, imamo, evo, neki, Sara, Ksenija i Milica idu za sada u baraž. Pa evo, da čujemo šta kaže... Aj, Đole. Kandidatkinja broj 1. Onog trenutka kad staneš na scenu... Koliko imaju? Za mene počinje da se dešava film. Pričam svoj privatni doživljaj kad si se pojavila i kad je krenula pesma. Moram da kažem da je bilo promašaja intonativnih, vrlo. Međutim, tvoja emocija mene definitivno kupuje. Ja kao da sam na nekom mjuziklu kada se ti pojaviš na stejdžu poslednja dva kruga. I jedva čekam da te vidim svaki put kad piše tvoje ime i prezime i jedva čekam da vidim šta ćeš to uraditi. Ti kao da si se rodila na sceni. Tvoji pokreti na stejdžu su nešto što je apsolutno standard. Ne evropski, nego svetski. Dobro, broj dva. Tvoje telo je uvežbano, tvoje telo to osjeća. Ti petom kapiraš ono što radiš i kako pevaš. Kad je druga pesma u pitanju. Nikad niko bolje nije otpevao najdosadniju Viktorinu pesmu koju ovde kad čujem hoću se izbodem nožem. Ti si donela nešto svoje i to je bilo fenomenalno. Pa gotovo sa vokalizama na kraju, otuda glas za tebe. Ti si retka životinja, redak primerak. Kandidatkinja broj 2. Bilo mi je jako mučno da slušam prvu pesmu, jer to što to ne peva tako. Toše je vrlo intiman u celoj toj priči. Toše je vrlo sveden. Toše je čovek koji taj bol jako stidljivo deli. To nije agresija.
Ima da beže muškarci od tebe u životu. Razumeš? Ne smeš to tako da kažeš da te neko povredio. Jednostavno, to u svojoj bazi nije tako. Druga stvar, disanje te je koštalo, kad je prva pesma u pitanju, da ti ja ne dam glas. Mnogo si se namučila i samim tim mi je bilo mučno da slušam. Druga pesma, već duže vremena, ono što sam sa Anastasijom Stanković uradio prvi put, devojke pokušavaju da urade sa manje ili više uspeha. Nije mi parni valjak bio dobar. U srednjacima si bila dobro. Ja, to nije bio parni valjak, to je bila baš izdata ženska verzija te pesme. Ko je pevao u Orije? Kako se zove devojke? Kome ste se vodili? Industrija, ko? Ne, Astran. Astran. To je ženska verzija urađena ozbiljno. Odlično. E, pa odmah da ti kažem, po toj Astrani, prvi put je ovde Anastasija Stanković to pevala, imala si gomilu faulova kod figura, to te opet koštalo zbog disanja. Ja moram da napravim razliku između vas dve koje po meni nebo i zemlja. Vrlo prosto i jednostavno. Dobro. Da čujem šta će kaže Bosanac. Pa ja ne znam, mislim, ja... Ajde, naslonit ću se ako po mišljenju Đoletovom, jer on se bavi tom muzikom vrlo vrlo ozbiljno. Boske, vrlo ozbiljno, majke mi, ne sviram po restoranima slave i proslave. Pa, nemoj da, nemoj se šalimo na glupe nemoj fore. Nemoj da se brineš, doći će vreme iz. Nemoj da se šalimo na te fore. Ne. Ovo ovde je stvar koja je vrlo ozbiljna kad su ove dve žene u pitanju, jer razlika se upravo pravi ja na tim stvarima. Ja sviše s tobom ne govorim. A ne. Gotovo. Izvoli, Boske. Ova dva kandidata su klasičan primjer po mom mišljenju i po mom ukusu kako se pjeva pop rock. Ista mi je bila jedino razlika mala, što mi se više boja glasa od prve kandidatkinje sviđa u načelu. Međutim, to kod dva, ta tvoja grebanja gore u visinama, da li je to tebi naporno ili nije, ali tebi glas nije pucao. Možda je to i manir. Tako je, sagorevanje. Po tome možeš da se prepoznaš. Prema tome, vi ste meni bile za 6-6. Ja to ovako čista obraza i savjesti svoje čiste, meni se to dopalo. Nemoj da vas lažem. Jer ja kad sam nekad, kad se moj Kenan takmičio, isto je on pjevao Omer Beže, bilo je to isto primjedbi. Ma daj, Đole, vidi, ne mogu biti bolje. Šta ti je? Ovo sad samo može biti zla namjera u smislu da su one večeras ovde i na ovakav način sebe prikazale. Bravo, cure! Bravo, Boske! Dobro, čuj Violetu. Vrlo je nisko, glupo i primitivno aludirati na zlu nameru. Ovde niko od nas nema zlu nameru, daleko od toga. To smo dokazali i kroz vreme, i kroz svoje karijere, i kroz svoje bitisanje na ovoj sceni estradnoj. Tako da, što se tiče Ksenije, Ksenija... Ja jako volim kako ti izvodiš svoju muziku, kako ti izgledaš na sceni. Biti glup. Kako ti sebe predstavljaš. Šta se meni nije dopalo večeras? Tvoja prva pesma. Hoćeš ja da ti kažem šta ti se nije dopalo? Što Marija Nejazu nije dala glas. To ti se nije dopalo. To je jedino. To je to što je ja podržavam. Mislim, ako ovo nije za 6 ljudi, onda stvarno, mislim, pa ja gledam i publiku i ovo kako se to desi. Ovo je smešno da nisu dobili 6-6. Čuti ti. Ne pitam za tebe. Čole, bićeš na televiziji, molim te, obuzdaj se. Ne. Prozivaju me oni Bosanac u paru. Devojko, bila si loša i čao što se mene tiče. Ja s tobom promašena. Ja pričam za kandidatkinu broj 1 i odnos Viki prema njoj i prema glasanju Marije. Ja sam 100% uveren. Čekaj bre, Đole, pa čekaj bre, nisi uopšte u priči. Mene zaštitio Đole, te ja ne razgovaram. Zar nisi rekao, ukoliko mislimo da neko nije za 6-6, da ne damo glas pa posle da kudimo. E si to rekao? Da, da. Da li ste pravili poređenje? Ja sam rekao da Marija nije dala Nejazu što je tebe razljutilo i onda ti nisi dala kandidatkinju broj 1. Glasala je jedna sezone.
za njihove kandidate. To nije fair i nije korektno ni sa tvoje strane. Od početka sezone Ceci i Đorđe dala sve glasove. Nije tačno. Od početka sezone i za ovako nešto da ne da dva glasa. Opet, znači, molite učutkaj ga. Znači, ti si rekao da je ovde vrlo tanka linija i da trebamo da vodimo računa, ne da damo šest. Znači, Dragana Đurića, dali smo šest, dečka su u većini komentara jako ocrnili, nacrnili, ti si rekao zašto smo dali šest. To je bilo tvoje opaske na sve. Ako si učestvovala, ako si učestvovala u glasanju kod Dragana Đurića, učestvovala si. Pa što ćeš ti? Čekaj, ko će tebi da ugodi? Što smo dali šest? Pa dobro, dali ste šest, nemam ništa protiv, dečko je prošao, svaka čast, i meni je lepo pevao. Evo, iskreno da kažem. Pa i ova devojka je za šest 100%. Čekaj, po mom mišljenju, prva pesma je bila, znači ona je u svim prethodnim krugovima, po mom mišljenju, bila bolja nego večeras. To je moje mišljenje. Da, da. To. Ne razumem zašto vi svi osporavate moje mišljenje. Znači, ja o ovoj devojci imam jako lepo mišljenje. Druga pesma je bila fenomenalna. Prva pesma je bila vrlo blaga. Pa ja znam da ti u njoj imaš lepo mišljenje. Ima. A ti o ovoj ovde što sedi nemaš lepo mišljenje. Nije tačno. Večeras, o njoj ima samo mnogo bolje. Vidi, ovo je revanšizam. Nije tačno. Ovo je revanšizam. Žabe evo, ja Marije to proziva publiku i diže ruku da je publika aplaudira. Znači, pa ne, pa evo, pa to, je, to je toliko jasno, Viki. Ne, ovo je, da ti kažem, Vikice, a šta ne valja tačno kod Ksenije, Tanu? Šta molim tačno te, nije valja? Molim te, Ana, nisi ti deo ove priče. Nemoj, znam jako kako dobro šta kako nije kad to... je dala oba prva glas. Pesma je bila ne blaga, znam, neubedljiva, objasni bez žara i bez energije kako se bori za polufinale. Prva pesma kod Ksenije. A kako prelazim je bila kod nje bez energije? Kandidata. E sad sačekaj, kod nje je bilo i viška energije. Ona je u prvoj pesmi višak energije. Promuklo, da. Zato što sam je slušala na probi, pustio si je da dva puta peva probu i da promukne i kada je došlo moment, kada je došao moment za takmičenje, ona je ostala ona bez glasa. Ona tako peva, ona u visokim lagama ima distorziju i to je najskuplje. Bez glasa u prvoj to je najskuplje pesmi. Kod svih pevača kada gore imaju distorziju. Od kokera do ne znam koji svjetski svi pevači pevala, dugmeta su tako. Dobro, dobro, Viki. Sada nije pevala. Rekla si svoje, Ne, dovoljno si rekla. Pa ne, nisi dala glasova i rekla si zašto nisi dala glasova i to malo je to. Malo pre si govorio, nek idu svi u baraž da ih preslušamo, dobro, da čujemo u redu. Baraž, sad se buniš. Dobro, ne znam šta hoćeš. Svetlana, izvoli. Ksenija, što se mene tiče, seksi pil, energija, seksi pil, energija, ozbiljna zavodljivost na sceni, ti to umeš, to ti lepo stoji i umeš da nosiš. Pevanje ti prosto nateraš čoveka da te gleda i da te sluša. Sad, da li ti je izdanje bolje ili malo lošije večeras, uopšte ne ulazim u to. Ja drugačije percipiram vaše nastupe. Apsolutno zasluženi glas. Što se druge kandidatkinje tiče, ti ne znaš šta ćeš sa svojom energijom. Bog ti je dao glas takođe kao i njoj, energija fenomenalna, umeš to da radiš, voliš scenu, to se vidi da to izbija iz tebe, apsolutno. U prvoj pesmi mislim da si trebala malo samo da spustiš energiju, ali opet isto i kroz tu pesmu, jako je bilo malo napornije za uši, ti si pokazala kakav raskošan glas imaš. Tako da jedno i drugo od mene čestitke. Dobro, tako. Da čujem Snežanu. Malo brže. Obe kandidatkinje su u prvoj pesmi imale intonativnih propusta, u drugoj su bile dobre. A ja bih sada pitala nešto Milija. Zašto Milica nije imala i u drugoj pesmi distorziju na visokim tonovima, nego u prvoj takvu da nas je mozak zaboleo? Zato što je viši ton u pitanju. Viši ton. Da. Dobro, odgovorio je viši ton i to je to. Ana. Ma, fenomenalna, dva kandidata. Šta je s vama, ljudi? Dobro. Da direktan prolaz. Dobro. Maro. Ksenija, ovde sam. Odlična si bila večeras. Tvoj put kroz takmičenje od prvog do ovog, rekla bih, sedmog kruga je zaista nešto za svaku pohvalu. Devojka koja gotovo uopšte nije govorila naš jezik, da ne kažem ex-jugoslovenski ili kakav god, tako, da dođe u četvrtfinale, da tečno... Nemoj odobravati Popoviću. Nemoj odobravati stalno. Tako
nastupa, govori, izgovara, ponaša se, peva, ja ne bih imala nikakav problem, veruj mi da od ovog trenutka se ti, da te smatram profesionalcem i da nemam nikakav problem da ti ustupim svoju binu, ti to, devojko, radiš tako temeljno, tako dobro. Čestitke, mene raduje što ideš u baraž, jer će se zapravo u baražu zaista, zaista videti razlika u galaksijama između tebe i ostalih kandidata. Hvala ti. Ne navodi impresarija, ne navodi impresarija. Mili. Gledaj, ja znam jednu stvar, da mi kupujemo karte, svi vi, za koncerte, da bi osetili energiju određenog izvođača. Mi na Rolling Stones idemo zbog njihove energije, na bilo koji veliki domaći koncert idemo zbog te energije. Da li će nešto dođe do nas, da li će nešto prođe kroz nas, da li to stvarno vredi. Jer ovaj ceo posao, i moj komponovanja, i sagorevanja unutra. Nemoj o sebi više, ajde se ukrati da... Ajde, umukni, samo da završite. Stalno ja. Stvarno ti kažem. Znači, ako postoji kandidat koji je sagoreo od početka do kraja i više omalovažavan od Milice, jer stalno je tu, ona izbaci nenormalnu količinu energije, bude i tačna, negdje od toga i desi se greška, ali to svaki profesionalac ukalkuliše i kaže, od ovog se može napraviti nešto. E, ona sad dobije 4 glasa. Jel mogu ja da pitam ili ja nešto? To je sramotno i to je neprofesionalno. A da li je Tošetova pesma, Toše je izveo to lirski, ona je izvela to snažno. Jer ta melodija to zaslužuje. Toše je super napravio svoje, neko treći će drugačije napraviti, ona je to iznela na svoj način. Jel mogu ja da pitam Milije nešto? Milije je u prva njegova sezona kad je došla, isto je tako pričao o nekoj vanserijskoj, vanzemaljskoj energiji kod Zorije. I rekao je da je to nešto što da sad nismo čuli, nismo videli, to je vanzemaljski i sve ostalo. Je li tako, Milije? Jeste, jeste. E, završilo se takmičenje, put je bio otvoren. Da li je Zorija napravila taj neki vanzemaljski uspeh i tu neku svemirsku karijeru koju mi nismo videli? Zašto nisi uzeo i napravio? Da, baš mi interesuje. Je li to pitanje? Gledaj, mi ovdje imamo varajeti različitih stilova, ali imamo jedno tržište. Znači, tržište naše određuje gdje je masa, šta je mainstream, čak sad se i promijenilo tržište, sad su reperi i narodnjaci mnogo popularni nego što su ranije bili pop pevači. Narodnjaci da, reperi nikad. Pa dobro, i oni su napravili ogroman posao i ja to strašno poštujem. Ali ti si pričao o toj energiji koju pričaš sad ovdje. Izvini, molim te. Znači, taj variety čini ovaj show muzičkim. Zato što nema stila, nego kako ko šta izbaci. Zato i kažem da mi ne ocenjujemo stil. Mi ocenjujemo ko je šta donio nama ovdje. A to, da li će neko da ima 10.000 evra za nas... Ti si sad pričao o toj energiji nekoj vanserijskoj koju mi ne znamo da prepoznamo, a zbog toga kupujemo karte na koncertu. Molim te, ako ništa drugo, uključi mozak i slušaj šta ti govorim. Mili, ja sam te pitala najkonkretnije pitanje. Ako je neko jednog stila, on može da savršeno izvodi pop muziku, ali ne može da napravi taj posao o kojem ti pričaš. A ja o tome pričam. Radi toga što ti pričaš samo o mainstreamu. Ej, ohladit će se super. A ja o tome i pričam, Mili, sam si sebe demantovao. Viki, ti shvaćaš da ti pričaš bez ikakve plana. Ti samo izbacuješ reči. Ja ti govorim, pop muzika, narodnjaci, rock, ovo se ne mogu biti svi fenomeni, da su svi fenomenali. Neće da prođu isto. Ja ti samo kažem, o tvoj energiji samo ti pričaš. A Bože, brate, šta ovo? Ja stvarno, gledaj, ja imam kao sin psihijatra, stvarno imam talenta da se spustim vrlo nisko. A ovo je mnogo niže od onog što ja mogu. Imaš fenomenalan talenta. Pa ne mogu, zato što pričaš, gledaj, ti možeš da dođeš i Nikoli Tesli i da kažeš brate, ti si seo u tortu na rođendanu. Razumeš? Ti svako možeš da kažeš. Posle njih je Paleza, samo da kažeš. To je onaj što je seo na tortu. A to što je izmislio svoju, to ništa. Ajde, Mili, ti si Nikola Tesla. Ajde. Evo, pogledaj odgovor na to. Mili Nikola Tesla, za psihijatriju odmah. Dobro, hvala. Pa ako si to ukapirala, onda sam stvarno Nikola Tesla. Da, naravno, znamo zbog čega je ovakva
tenzija, mnogo toga je bilo u prethodnih 8 meseci, mnogo toga se uložilo, dalo i od strane vas, ali i ogromna količina od strane vaših mentora, tako da zaista nije jednostavno podneti ovakve rezultate. Igrom slučaja su možda ovakvi, možda i da ne kažem neku drugu reč. Devojke, borite se s ovim što vidite ispred sebe, nema vam druge, tako da slušamo vas ponovo u baraž. Samo hrabro i napred. Milan Bukilić iz Podgorice i Nikolina Milosadjević iz Prokuplja. Kreću sa svojim takmičenjem. Milanova bratnja, brat i supruga. Dobrodošli. Selma. Putuje na fakultet. Ona putuje. Ja kofer nosim, molim. Težak je, al pošto njeni lično, ja i taj kofer volim. Jedna balada, bijela dugmeta i Selma koja je krenula negde daleko i piše ono, ne paši za dvor, ono, ne naslanjaj se kroz prozor. Selma. Voz ti htje dokret, nešto nježno, nešto što izaziva pozor. Al rekoh samo zdravo Selma i molim te ne naginji se kroz prozor. Ne naginji se kroz prozor. Selma, Selma, zdravo Selma. Naginji se kroz prozor. Hvala, dva glasa, Violeta i Mili su glasili za sada, Boga mi i Ana. Evo sad Nikolina Milosadjević iz Prokuplja, u Cecinom timu, tu su mama, brat i sestra. Bolujem, zbog nekog da bolujem, ili da se otrujem, hvala ipak ne. Volim život svoj, baš je dobro biti ja. Svašta sam preživela, preživeću sve. Ma neka ide život, ja se ne žurim, jer dobijam ponekad, nekad izgubim. A novi je početak, svaki novi dan. Svako živi život svoj, ja ću kad nek ide život, a? Neka ide. Nek ide. Samo reći. Allegro, tako? Tako je. Vino. Izbor zajedno sa Cecom, radila. Jeste, jeste. Osjeti se scena, sve se to negde ocenjuje i gleda. Tako je. Čekamo rezultat. Ma neka ide život, ja se ne žurim, jer dobijem ponekad, nekad izgubim, a novi život svoj, ja ću kako znam.
život, ja se ne žurim, jer dobijam ponekad, nekad izgubim, a novi je početak, svaki novi dan, svako živi život svoj, ja ću kako znam. Dobro, hvala Nikolina, idemo dalje, ponovo Podgorica, Milan Vukilić, peva Kiki Alesandrića, jedna ekskurzijska pesma. A? Da, da, da. Te noći smo se potokli zbog nje. Pa, tako nekako. Da, pa to ono iz mladosti nešto kao, ono sve. Šta se dešava? Dakle, Milan umjesto Kikija. Za sad ima tri glasa posle prve pesme. E, da čujemo brži zdanje. Gospodjo, šta se dešava s prstima? Dobre, dobre. Za sreću. Ne volim da budim uspo mene, sedimo, pa priča sama krene, ne znam što, al' uvek setim se nje. Letnja noć, studentski hotel Makarska i haljina, svetlo plava maturska, ne dohvat ruke, al' daleko od mene. Sve i zaklinju se, svi za jednog, jedan za sve. Te noći smo se potukli zbog nje. Hteo sam da znam da nisam ko drugi, maštao sam samo kako me ljubi. Da ja naslikam nebo ili da pišem stih, a ja sam bio samo jedan od njih. Te noći kad smo se potukli zbog nje. Četvrti glas, Snežana Đurišić. I to bi bilo to, sad sasvim nešto drugačije. Ritam, Nikolina Milosavljević iz Prokuplja. Idu mi idu. To je prizivanje glasova. Idu mi pa, idu. Trebalo bi. Trebalo bi da bude. Prijetno bi bilo. Rekao si vidimo se, rekao si čujemo se, od tacima dva put povileni. Dočekuje budna zore, naziru se prve bore, kako mi je vidi se na meni. Ne pamtete prijatelji, ani moji roditelji, samo ja se tvojih reči sećam. Ljubit ću te, verit ću te, volet ću te, ženit ću te, ali ne mogu ništa da obećam. Idu mi, idu, idu mi, idu. To s njima tako rasipam se. Evo, Viki je daje ritam za svoju pesmu. Glasova nemamo još, da ćemo da vidimo. Možda je pao napor na dvojici. Da nastavimo. Možda je ovo. Oho, ne, ne radi. Evo, Viki, Snežana je dala. Otvorila je sezonu glasanja za vašu ćerku. Dobije volju da... Da, da dobije volju, a? Pa naravno. Da ne bude ono kome ja pevam, a? Jeste. Sve što si hteo, sve sam ti dala, na sve sam pristala. Niti me želiš, niti kažeš hvala tugo. Rasipam se. Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 6! Bravo, Ivana, dala taj poslednji glas. Tako da je to upravo sada maksimalnih 6. Bravo za Milana Vukilića iz Podgorice, ali naravno bravo i za Nikolinu Milosavljević iz Prokuplja. Čestitamo i vama i vašim mentorima.
Sjajno. Vratili smo se, da, vratili smo se u igru. E, sad možete da ih hvalite, verovatno su tako nešto i zaslužili. Ne, hoću odmah da čujem Nikolinu šta kaže. I cepila sam ga. Ne, ja vidim, ona viče ovde ceci, jao, jao, dobre. Pa ja ne mogu da verujem, pa šta je ovo, pa jao, jao. Da. Vojo, šta je u backstage-u, Vojo? E, ovde kod nas nova godina, radost, da. Evo, sad su se oni smirili, ali videli su gledalci kako je vrisak nastao. Poljuba za sve, majka. Poljuba za sve članove žirija, da. Za direktora. Posebno za direktora. Tako je, naravno. Dobro, dobro. Nikolinina majka, brat i sestra, je li tako? I Milanova supruga i brat. Dobro večer, dobrodošli. Dobro, ovo je neverovatno, da. Kad bi vi znali kakav je otvor ovo malo stvorenje, ova žena Bukilićeva, koja deluje tako naivno, kako ga ona dribla, kako ga ona pakuje gde treba, otrov se čuva u malim bocama. Mila, mnogo mi pomažeš da se ovaj ludak ovde smiri. Hvala ti na tome. Hvala ti na tome. Jeli, Đolo, ćeš ti sve svoje kandidate ovaj da šminkaš i da ih... Pa dao si ideju. Ajde za Dženana. Ne, ne, ne. Dženanu je ono dobro stajalo prošlu subotu. Ali nekako... Nije mi on za... Evo, šta kaže supruga? Evo, baš me interesuje. Supruga me i šminka. Čekajte! Moja ideja je bila. A tvoja ideja? Ja sam šminkala. A vi volite kada je muž našminkan? Pa ja volim kada lepo izgleda. A, dobro, lepo. Da. Hoće da nosi piercing isto kao i vi? Ne. Ne, sve moje. Dobro, ovde nema preglasavanja, zato što već imamo četvoro u baražu, tako da oboje idu direktno dalje. To je tako. Da, dok ne čujemo to zvanično, to nije na meni da vam ja to kažem, ali bolje što je sigurno, sigurno je. Dakle, polufinale... I jedan, i drugi. E, sad, ako bi ovde mogli ovako da vidim koncizni i lepi... Koncizno mi se sviđa. Pa, znaš šta, da ne bude sad, ono vidi, prva pesma, druga pesma, tu si ovo, Sibilanti, izvoli Snežana. Dva odlična kandidata, sve je prštalo od energije, borba, žestoko, dobro, čestitam. Hvala, hvala. Dobro, Violeta. Bravo, jedna lepa energija. Oba kandidata fantastična. Čestitam. Dobro. Kratko. Umorila sam se više. Mili. Veselo, tačno, razdragano. Bravo. Maro, ti si na kraju dala ta dva glasa. Sa srećom vam bilo. Dosta od mene. Hvala puno. Boske. Pa ja bi imao par ovako sugestija. Nemoj, molim. Ne, ozbiljno. Postoji, evo za prvog kandidata, ništa, samo malo, meni to para uši. Postoji muški muškarac koji se u Bosni zove Selmo. Kako? Selmo. Selmo, dobro. I postoji Selma. Dobro. Znači, nije Selma. Selma, nije, nego Selma... Prema tome, samo to malo, čisto zbog Đorđa, da zna da nije... Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Jeste, jeste, hvala. U pravu si, Boske, tako je. Ne govorim s tobom, Đorđe. Bravo, prvi, drugi, ne bi ja o narodnjacima, pošto se puno ja tu i neku muziku, tu ruralnu, ne podržavam i ne bavim se njom. Bravo za prvo kandidata, bravo, sunce moje, odlično si bila, našto drugoj pjesmi u strofama i ono, ali modulaciju si zveknula kako treba i zato sam... Dobra je bila i vizualno i dobro. Ana, imaš nešto da dodaš, Ana? Ma čula se borba, videla se borba, svaka čast na tome, makar. Hvala. Dobro, Đole. Da ne ulazim ni ja sad dalje da te ne bušim kao mog kandidata, mislim, da li si normal, evo ti. Ne, šta ti misliš da su ovde ludi i gluvi, šta? I nemoj da odmačinješ mikrofon. I nemoj ništa mi odgovaraš. Nemoj da odmačinješ mikrofon. To je to. Čestitam na svim idejama koje si držao, nisi preterao. Odmakinješ. Hvala. Imaš nešto u tom koferu? Pa Selmu! Selmu sam spakovao. Ne, ne, znate kako je, moram da se zahvalim Semiru Đankoviću, koji bukvalno malo pred nas mi je pala ideja, pa kao zašto nemam kofer? I on je čitav Novi Pazar spakovao ovaj kofer i jedva sam ga stvarno podigao, možete da probate. Stvarno je mnogo težak. Tako da hvala Semiru, da. Puni je. Semirov kofer s kojim je došao u Beograd.
šta li ima unutra, mantije, ja sam živa nisi. Pa iz Novog Pazara. Gaće i čarape. Da ima mantija, bile bi već kod nas. Nema. Ajmo da šalim. Svetlana. Čestitam i mojoj kandidatkinji, čestitam i tebi, Dušo, srećno vam bilo u polufinalu. Srećna vam nova godina. E, pa prelepo, ovo je zaista bilo za uživanje, još kad njih čujemo ovako da su jednoglasni, onda nam je još draže, jer je nekako cijela atmosfera još bolja. E, sad pazite, došli ste do polufinala, pa polako. Bićete još mnogo časova, sa Đorđem pogotovo. Hvala, ne kažem, šalim se, nego znam zbog čega je to rečeno. Hvala, slobodni ste i slobodno kažite, ne ide ti se Milane, ne, hoćeš da dodaš nešto? Pa ne bih ništa. Ne bi ništa, dobro, onda si i ti slobodan. Hvala, sigurno. Srećan put, vidimo se. Podsjetit ću vas ko su prijatelji naše emisije. Vitalisov Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Sa nama je Kalteksov Advanced Libido Support za muškarce i žene. Proizvod nije samo ono što mislite, već kompletna revitalizacija organizma. Kroz naučne studije dokazano je da podržava vaše fizičko i mentalno zdravlje i da doprinosi plodnosti i vitalnosti. Za novu životnu energiju Advanced Libido Support. Prijatelj Zvezda Granda je i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Net TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lombaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Meridian Bet poručuje i istraži mesto najbolje zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG, preuzmi bonus bez uslova za slot i online klađenje. Postani novi Meridianov milioner. Sa nama je Lux 51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta, idealno za vas i život vaše porodice. Lux 51 će ovogodišnjem pobedniku takmičenja dodeliti automobil. Lidija Matić iz Ljubljane i Viktorija Lučić iz Beograda. Kreće prva Lidija. Ovde su je tata i mama, dobrodošli. Bolje vas našli. Zvona, prva pesma. Tako je. Kao kroz maglu, setim se majke, umornog lica, prepunog bora, kao da čujem njen šapat mio, tihu pesmu večernjih zvona. Zvonite jako, zvona u noći, za moju majku, za njene oči, za moju majku, što neće doći. Pesma Zvona, Verice Šerifović, pripremala je vaša ćerka to sa Snežanom. Tako je. Čija je ideja za ovu pesmu, njena ili Snežanina? Pa, obe su se složile. Obe su se složile. Tražile su više opcije, ali na kraju su ipak odlučili. Pa, pretpostavljam da tu ima više mnogo pesama, da, pa da, se da, bacuju da. I prilagođavaju. Dobro, za sada reakcija, kao što vidite, još uvek nema. Zvonite jako,
će noći zvonite dugo zvona noći. Hvala Lidija. Iz Ljubljane se vraćamo nazad u Beograd. Viktorija Lučić. Viktorija Lučić, bratnji majke, bake, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Tereza Kisovija, moja prva i posljednja ljubav. Mnogim drugim ženama, a ti si samo moj. Ti tečeš mojim venama, povedi me u noć. Uzmi me i ljubi me iz ovog ludog sna. Nikad ne probudi me, za te živim ja, za te umrijeću. I sve dok živim, o tebi pjevat ću. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj život i ljubav. Srećo moja, tugo moja, moja posljednja i prva ljubavi. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj život i ljubavi. Srećo moja. Takmičarke su otpevale svoje prve kompozicije, kao što možete vidjeti, gledalci, dragi moji, glasove još uvijek nema. Ponovo Lidija Matić iz Ljubljane. Kao što je rekao, tata i mama su tu, šalju neku energiju ka njihovoj Lidi. Druga pesma, Zlata Petrović, Đavo. Nešto drugačiji tempo u odnosu, dakle, u odnosu na ovu Vericu, evo, i njena mentorka daje podršku. Nije mene moja majka ro. Sa đavolom ljubav da bi vodila. Nije mene moja majka rodila. Sa đavolom ljubav da bi vodila. Volit ćeš me voleti više nego sebe. Kune ti se isterat ću đavola iz tebe. Volit ćeš me voleti više nego sebe. Đorđu se dopada ovaj đavo, a Sneža pokazuje više, slobodno pusti glas, ne steži. Dobro, verovatno i čerka ima tremu, ovo je prvo četvrt finala njej u životu. I adrenalin je. Ja nisam nikad bio u četvrt finalu, samo u finalu. Otiću tvoje oči nemirne, znaš da više neće biti neverne. Ukrotiću tvoje oči nemirne, znaj da više neće biti neverne. Volit ćeš me voleti više nego sebe. Kunem ti se isterat ću đavola iz tebe. Volit ćeš me voleti više nego sebe. Kunem ti se isterat ću đavola iz tebe. Dobro, hvala lepo Lidija. Idemo ponovo Viktorija Lučić. Naroda, tradicional. I tu i Brega i Čola. Čaje šukarije. Ja se zovem Voja i vodim Grand iz backstage-a. A Sale me zove. Ja se zovem Ivana, a Saša me zove Zlato. Rekla sam sebi kad porastem, udaću se za tebe. I zato rastem i rastem i jedva čekam da porastem. Sjedam na voz i dolazim, super ću da se uredim. Kao glumica, ha, ha, kao
pjevačica. Ha! Bravo, Bako! Bravo, Bako, tako je! Jako! Jako, Bako! Za sada samo jedan glas u igri, da vidimo dalje. Šajorije, šukarije, ma pirurde, palamande, ma pirurde, palamande, čaje. Šajorije, šukarije, ma pirurde, palamande, ma pirurde, palamande, čaje. Halam pe palma, halam pe palma, iri dit man čaje. Da vidimo, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 4, 2, 4, 2. Evo, ostavit ćemo još malo vremena. 4, 2, 4, 2, 4, 3. Da bi bilo 4, 3. 4, 3. Da, nismo pustili, dakle, da ne kažem šta bi bilo. U svakom slučaju, ove dve devojke odlaze večeras u Baraž. Pevale su Lidija Vatić iz Ljubljane, Slovenija. Ona je radila i vežbala sa Snežom, dobro nam došla, i Viktorija nešto večeras podbacila, obzirom na ova tri glasa. Viktorija Lučić je devojka odavde iz Beograda, je li tako? I Ceca je tvoj mentor. Ana. Lidija Matić. Bez obzira na sve greške, meni se ovo dopalo. Meni se dopadaš ti kao jedan narodnjak uopšte u ovom takmičenju. Neću sad da nabrajam šta nije bilo dobro. I ti si to više nego sebe. Nijednom nisi otpevala kako treba. Ali sam glasala za tebe jer si do sad unazad, u ovom koliko je 5, 6, 7 krugova bilo, uvek bila na visini zadatka. I sad jedna greščica manje više. Ja progledam kroz prst. Što se Viktorije tiče, nisam mogla da dam glas ni zbog prve, ni zbog druge pesme. Zbog prve naročito, mislim, Dušo, da je ovo za tebe preteško i da ne znam otkud ti ideja da to uopšte pevaš. Ne možeš, ti nemaš toliko znanje za tu pesmu. To je koska pesma. Tako da, eto, to je moj... O kojoj pesmi pričaš? Prvoj. O prvoj, moja poslednja, moja prva i poslednja ljubav. Da, da. Dobro. Da čuješ Violetu? Jel obično Violeta ide iza Ane? Lidija, meni se prva pesma dopala, druga nije. Ali ja znam kako ti pevaš. Ja mislim da ti jesi jedan takođe od favorita u ovom takmičenju. Navijam za narodnjake, imamo manjak ove godine narodnjaka i... Dobila si moj glas. Ne kažem da nije zasluženo. Znači, s moje strane si apsolutno zaslužen glas dobila. Viktorija, večeras je tvoje pojavljivanje bilo onako klimavo. Mislim da niko ko je došao do ovog kruga ne treba da ispadne. Želela sam da ti dam glas. Ti večeras obe devojke izgledate fenomenalno. Vidi se da ste se generalno svi kandidati, i muški, i ženski, zaista ste se potrudili da to bude baš na visini i ovog kruga i Zvezda Granda i ove scene i sve, ali možda je, Viktorija, ovo večeras bilo tvoje najslabije pojavljivanje. Moram biti iskrena. Dobro. Mili? Pa ne znam, ja sam dao ovo da ne bi Viktorija ispala, jer to stvarno ne bi trebalo, imala je dva glasa. Ja mislim da oba kandidata zaslužuju da budu u Baražu. Nije niko bio za direktan prolaz. Da ne ulazimo u ovo, stvarno malo teško. I ta Verisina pesma, dobro si ti to, bila si na pragu da izneseš dobro, ali nije uspjelo. Kada je broj jedan? Lidija. Verisina pesma, da. A tvoj styling, tvoja energija, to je stvarno izgledalo super, zaslužuješ Baraž. Dobro, Đole. Da, Verisina pesma, evo, smeš se, znaš već sve, međutim, da ne bih napravio po meni
previd kao prošli put. Tvoja boja glasa je meni fenomenalna. Meni se tvoja boja glasa dopada. Te visine koje ti gore imaš, meni se to sviđa i ovog puta sam ti glas dao, ali realno, devojke, za obe važi. Video sam da je mrtvo more i desno i levo od mene, dao sam vam obema glas, ne bih li povukao, inicirao još neko svetlo što se Bogu hvala desilo. Atraktivna si kandidatkinja broj 2, jako, i goriš u svemu ovome što radiš i to svakako treba nagraditi, ali prva pesma, kao što je rekla, ba, u stvari, ono što su rekli Dobro. Violeta i Mili, to je to. Dobro. Maro. Lidija, može Verica jedan krug, hajdi drugi, ali brate, dragi, nek mi je majka stoput, ja man više, ima li jedna druga pevačica neka pesma da se peva? Nema. Nema. Molim te, zašto? Detne, Verica, neka inovacija, Verica. Nešto. Mislim, super je što voliš te pesme i ti, Sneška, sve strava, ali malo inovacije iz kruga u krug, malo nešto da se promeni. Dala sam ti glas jer je činjenično stanje u ovom duelu si bila bolja, daleko bolja. Otud moj glas. Takođe je ta prva pesma opet bila bolja od druge. Ne znam što si uzela da pevaš drugu Matricu. Ja kad čujem da je ono Matrica krš, ja zabranjujem tu pesmu. Matrica katastrofa. Tako da sreće u baražu. Hvala. Samo eto, nagazi tu drugu pesmu u baražu kako treba. Kandidatkinja broj 2, Viktorija. Ovo je bilo večeras baš loše. Prva pesma pogotovo. Mislim da predstava o tome kako ta pesma treba da zvuči i ono što ti misliš, vi ste zaista udaljeni ono dve svetlosne godine, to se stvarno tako ne peva. Bilo je u najmanju ruku neukusno. Eto. Dobro, Boske. A, 1, 2. Izvijam se. Pa, pošto svih kude koji su davali glasove, ja ću hvaliti. Hajde, šta drugo ostalo? Prva kandidatkinja, ma divno, ali nedovoljno. Šta je problem? Precenjeni tvoj muzički raspon pevački. Preteško. Ne znam ko ti je odabrao ovu drugu pjesmu. Kakva je ovo pjesma? Lepa. Čemu se ovde radi? Lepa. Šalim se, naravno, to je Saletova pesma. Dobra je pesma, ali je... Ali, Boske, mogu nešto da kažem? Da, izvoli. Evo, za tu pesmu. Mislim, ja se čudim da je Snežana njoj dala. To je pesma koju sam ja komponovao za Zlatu na onom albumu Učinjeno vreme svoje. Da. I moram da kažem da taj deo tog refrena, ono kad ide gore, i Zlata je pevala 20-30 puta u studiju. Dobro, da izvuče. I tako su propali narodnjaci. Nije, harmonski je ta pesma urađena maestralno. Harmonija ludilo u toj pesmi. Ne, dobro, ali čekajte ljudi, samo da vam maestralno. Kažem. Znači, ako je Zlata u studiju morala peva toliko puta da bi taj ton tačno otpevala, onda je jako teško jednoj kandidatki. A onda se ta pesma ne uzima, da se takmičiš. Ali nije ona bila... Ona je to uvek mogla, ali evo sada jeste, nešto nije mogla. Pa i Zlata uvek može, ali nekad i ne može. Ali nije bila falš. Može. Ali Saša, u tim delovima najtežim, ona nije bila falš. Nije pa dobro, ali nije ih čisto otpevala. Nije. Zlata, super. Ja sam rekao, blizu je bila. Meni je Zlata, ne more biti bolja. I meni. Što se teško tiče... tebi posle ovoga Popoviću kad ništa. Te čuje Zlajka. Ne znam ja šta je, kako je Zlata tu izvukla, ali Boga mi je Zlata dobro. Zlata je to majstralno otpevala, se razumemo. Samo što u studiju zaista treba 2, 3, 5, 10, 20 puta otpevati da se tačno otpeva kako treba. To je tako. Kako si ti to uspio? Aj, čuti bre, Bosanac, nego kaže od druge. Nije on uspio, nego Zlata. Što se tiče druge... pjesme drugog kandidata broj 3. Prva je pjesma i nije to bilo toliko hrđavo. Ja, oću sedmo. Neka, čekajte. Koliko je bilo hrđavo u drugoj pjesmi. Taman, ono, rekao, sad će se izvatati sve četvrtona dole. Umorila se. Može se i prehladiti još tako. A koda u prvoj pesmi? A koda, pa ne, nije bilo dobro, ne bi da... Bilo je super. Sanja, gledam te cijelu veče. Ti si, majke mi, za Hollywood. Za Hollywood si. Svaka čast. Boga. Ti, ja sad tek ove zvijezde Granda vidim koliko su
svijetle, blistaju, značajne, lijepe. Kad tebe vidi, svaka mu čast, ko te odenuo, taj te namestio. Hvala vam. Hvala. Bravo. Da čujem stežanu. Evo ovako, Lidija je osoba koja uvek meni napravi prijatno iznenađenje, osim večeras. Kad god smo na probama, ona tako je pokisla, pa je tako ništa nešto, a onda izađe ovde i pokida. E, večeras je bilo obrnuto. Ali svakog puta je otpevala čisto, danas na probi čisto, sad je podbacila. Naljuti se i izvuci to više nego sebe u baražu i srećno, ne boj se. Lako je njima, Lidija, da pričaju. Znam kako ti je. Viksi! Zvrk. Znaš šta? Idemo, gazimo dalje, ti to možeš, ti to umeš. Koncentracija mora da bude na stotki i ja verujem u tebe. Srećno, devojke, u baraži. Dobro, evo, ja ću da kažem na kraju. Što se tiče Diksi, ona je zaista najatraktivnija takmičarka ovde u ove godine. Pa nije nego i slatka i pozitivnija. Najpozitivnija. A što se tiče Lidije, ja tvrdim da ona ima najkomercijalniju boju glasa. Ma super peva, dete. U ovom trenutku sad ćemo vidjeti šta će biti u baražu. Ajde, lepo. Evo, uvek se na kraju izvuče ono najlepše što imate da ponudite, tako da samo hrabro devojke mesta u polufinalu ima, tako da dokažite da možete biti deo istog, ali, nažalost, večeras preko baraža. Velsan Zulović iz Bijelog polja i Semir Đanković iz Novog Pazara. Kreće prvi Velsan u pratnji mame i čerke drugog kandidata. Kad umoran bude pao, ja sudbinu neću kleti, sa pesmom sam tugovao, sa pesmom sam drugovao, sa pesmom ću i umreti. Sa pesmom sam tugovao, sa pesmom sam drugovao, sa pesmom ću i umreti. Nakucao se čaša, napevo pesama, napio se nektar vina za rajski usana. Nakucao se čaša, zarajskih usana. Kad umoran budem pao, prva pesma, to je Luis, tako? Voli vaš sin Luisa i taj fazan. To mu nekako i dogovori se s Đorđem. Napuca se čaša, napevo pesama, napio se nektar vina zarajskih usana. Sarajskih usana. Dobro, idemo dalje. Sada nam dolazi Semir Đanković iz Novog Pazara. Tu je Semirova majka i Semirova deca. Dakle, ćerke i dva sina. Dobrodošli, gospođo. Dino Merlin. Dugo suđena, još nije rođena, pod ovom kapom nebesko, ovom šatro cirkusko i mojom dušom bosansko. Dobroveče, dragi
vama ću dušu da otvorim. Ej, prođe i ovaj dan bez nje, i godine proći će, Bog mi ne da drugčije. Ako su krive kiše što te nema više, da Bog da nikad ne prestale. Ako su hladne zore što lome prozore, da Bog da nikad ne svanule. Kad me i ti ostavi, kad me i ti izdate, kad me i ti prevari, neka me ne bude. Kad me i ti ostavi, kad me i ti izdate, kad me i ti prevari, neka me ne bude. Hvala, hvala. Idemo dalje. Ponovo nam dolazi Velsan Zulović iz Bijelog polja. Njegova druga pesma Miligram, Vrati mi se nesrećo. Inače, on je u timu kod Đorđa Davida. Ulice, priča da sam šuplja priča i da ne mogu bez nje. Na prvi utisak, ona će mi doći glavi, baš to desilo se. A ne bi ti se javio, nikada bi me nazvala, ma da si mi iz oka izbala. Ostaću čvrst kao stena, to sam sebi obećao, zato vrati mi se nesrećo. Jer ne mogu da živim, ne mogu da umrem, sve što slažem uvek mi se desi obratno. Karakter mi je nula, al ću se zakunem, kad te neću, zato mi se vrati nesrećo. Dobro da se malo razmrdamo. Mili, to je Miligram, koji je autor ove pesme, mu je ovako srcova ritam pokazivao. Da, jel, ja apsolutno njih razumem. Da, da. Znaju da ih gleda nekih desetak miliona na svim platformama ljudi. Ne mogu da živim, ja ne mogu da umrem, sve što slažem uvek mi se desi obratno. Karakter mi je nula, a ću se zakunem, kad te neću, zato mi se vrati. Ne mogu da živim, ja ne mogu da umrem, sve što slažem uvek mi se desi obratno. Karakter mi je nula, al ću se zakunem, kad te neću, zato mi se vrati nesrećo. Hvala Velsane, hvala, čuli smo ga, a sad ponovo Semir Đanković iz Novog Pazara. Pesma Saše Matića, Nije ljubav fotografija. Ali ovo će biti jedna lepa fotografija jednog dana, da, kada ove, kada ova klinceza i ovi klinci budu porasli. I kad budu bili veliki ljudi, jedna uspomena sa snimanja tatinog. Godine od tebe do mene, a ne mogu da me promene. I još sam onaj isti čovek, što te isto voli dovek, i što samo za te tvoje usne zna. I još sam onaj isti čovek, što te isto voli dovek, i što samo za te tvoje usne zna. Nije ljubav fotografija, da izgledi da se pocepa. Godine joj ništa ne mogu, i još sam veran tebi i Bogu. Nije ljubav fotografija, još sam veran tebi i Bogu. I da vas ne zbunjuje što nema glasova, oni sad onako malo se prisjećaju kako su pevali ranijih krugovima, kako je sada. Da, ovaj, biće. Da li ova fraza je bolje izražena, nije, tonalitet, ritam, ponašanje, sve zajedno. Nije ljubav fotografija, da izgledi
sam veran tebi Bogu. Viki, 1, 2, 1, 1, dalje da vidimo. Da vidimo, 3, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Kad ste završili kako izgleda situacija, zapravo izbistrila se slika koja govori da je 3-3. Dakle, moramo da zaključimo, vremena je... da, pa evo sad vidim dobacujete, ali evo brzo ću. Velsan Zulović, Bijelo polje, Crna Gora, pozicija 1, dobroveče, dobrodošao. Veče. I naravno Semir Đanković, Novi Pazar, dobroveče i tebi. Dobroveče. I da, vaši mentori nisu zadovoljni, ali to je nekako valjda za očekivati, ali čućemo zašto. Zašto sve ovako? Maro, izvoli. Evo, probat ću da budem kratka. Kandidat broj 1... Velsan Zulović, apsolutno ti nisam dala glas zbog prve pesme. To mi se nije dopalo i bez obzira što ovde piše Luis i što ti to nisi dobro savladao. Ti to zaista nisi dobro savladao. Druga pesma, kudi kamo bolja, ali sve skupa mislim da je odabir pesama taj koji je kriv za broj glasova koje vidiš. Kandidat broj 2. Semir, ja sam ti dala treći glas da ne ispadneš direktno. S tobom se nešto dešava. Da. Jel da? Nešto nije okej. Da, danas definitivno nije moj dan. Vidi se jedna ono stagnacija. Ti si dobar i ti si imao uzlaznu putanju, pa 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 i odjedan put je krenulo nešto da se sa tobom dešava, da li privatno, da li zdravstveno, da li... Nemam pojma, neću stvarno ulaziti u to. Prvenstveno mi je žao. Zato što sam sama imala velika očekivanja od tebe, što ne znači da ih nemam i sada. Samo naprosto ti si taj koji diktira naše mišljenje o tebi. Konkretno, prva pesma, visok, konstantno. Kao da nisi mogao da dočekaš onaj poslednji stih u poslednjem refrenu, kada si jedino i bio u tonu. Druga pesma, na silu. U Saša to peva lagano, rasterećeno. Nema siline. Nema siline. Tu si bio nizak. Ulazak u tu pesmu nije selo. Nije bila guza na noš. Da, i ja sam osetio da nije baš. Znaš kad ne ide? Pa dešava se, znaš. Danas definitivno da ne ide. Dešava se, Semire. Ono što mogu da apelujem, jer želim, je da pronađeš način, rešenje, fokus. Govorimo o 2 minuta u baražu. Da. 2 minuta. Potrudim se. Problem je u toj pesmi, dobro. Da, nije se. Boske. Moram sad, jel de? Oš kasnije. Oću. Jel de? Ana. Pa evo, dotakla je Marija jednu temu. Pa nije svakom ni dato da izdrži teret... Takmičenja. I pritisak u takmičenju. Znaš, neki ljudi popuste. Samo jaki popuste. Ana, prekinut ću ti, izvinjam se, moram, navario se, vratim i... Kandidat broj 2 je pevao prvu pesmu od Merlina, to mi nisi rekla. Ma ništa, to je bio sve neuštimano. Čekaj, čekaj, pita Mario. Rekla sam prokomentarica. Rekla je. Šta, ne zna Ana da objasni, jel da? Ne znam ja, pa će onda pita Mario. Kakav je to način diskriminacije? Čekaj, čekaj, Bosanac, nisam čuo, izvinjam se. Nije mislio na to, prokomentarica. Baš sam gledao ovaj rezultat ovde da kažeš. Pa što gledaš, jel to važnije od ovoga tebe? Ja. Sit gladnom ne veruje. To ti je automatski tako da. Sram te bilo. Rečeno, rekla. Rekla je sve. Ja sam čak i za drugu pesmu pisala godine, ljubav, fotografija, ne mogu, pocepa, tebi i Bogu. Sve je bilo neuštimovano, bre, Semire. Ne znam šta se to dešava da ti tvojih 4,5-5 minuta ne iskoristiš maksimalno. Ne samo ti. Ovo nije samo za... tebe. Ovo je i za mog kandidata, isto kažem njima. Šta se to u vama desi da vi tih 5 minuta ne iskoristite? Pa možda taj pritisak baš, ali evo kaži ti što... Pa iskreno... Malo možda i neki taj pritisak ako se približavamo kraju. Ali ne, meni izgleda kao... Bukvalno nisam spavao 3 sata. A što? Od uzbuđenja, šta, adrenalin? Uzbuđenja, adrenalin, neka briga, neki to, ono, da kažem... Odgovornost, odgovornost. Ili nesigurno. Ali ja... Baš sam ne ispavan, danas mi je dan... Meni je delovalo kao da nisi ni navežbao, bre, ovo. Tako mi je zvučalo. Jednostavno, glas mi je nešto, baš mi je bilo nešto. Meni je žao, je stvarno...
ja mislim da si uvek dobio moj glas i da sam uvek bila na tvojoj strani, ali ovo stvarno večeras ne može da prođe. Velsane, pa meni se dopalo Miligram, odnosno Vrati mi se nesrećo, ali pošto je prva pesma isto bila skandalozna, ne dadoh glas. Dobro. Ajde onda Miligram neka kaže. Ko? Pa Miligram. Ani se dopao Miligram, ali joj se ne dopada Mili. Pa, gledaj, Velsan, kao prvo dolazi iz moje tazbine, kao drugo veseo, kao treće peo moju pesmu, mislim, morao si dobiješ od mene glas. Tako da... Sve je zadovoljeno, to je to. Sve je stručni razlozi. E, gledaj, stvarno ja sam glasuo, sam vidio da imaš dva glasa. Meni se svidela tvoja energija i stvarno si bio nekako... Ne znam, čak i taj Luis što si skinuo te neke, njegove fraze su meni bile fantastične. Miligram, malo je bilo sa tempom problema, mislim, nije bilo bajno, ali sigurno je za baraž, nije za ispadanje. Znaš, a što se tiče Semira, gledaj, meni čak i ta prva pesma nije bila loša, to je bio ajde kao neki ulaz i... Ne bi se složio sa Marijom, strofa Saše Matića je meni bila okej, ali taj refren kad treba da se, znači onako da ima taj atak i da krene u širinu, to je nestalo. I odatle nema više interpretacije te pesme, tako da zbog toga nisam dao. Generalno je neka čudna energija zavladala u studiju, ja ne znam šta se desilo, kao da je nešto proletelo ovde, Velsane, svi se slažemo da prva pesma nikako. Dobio si moj glas zbog druge pesme, to i možemo da komentarišemo. Prvu pesmu nam je više nikad taj fazon da se zalećete i ti, Đorđe. To je možda Đorđu Merak, ali nije za takmičenje, nije za tebe. Možeš na tezgi, ali ne u takmičenju. Što se tiče Semira, slažem se da tebi nije možda baš dan za šest, ali nije ni za tri. Mislim da nije za tri. Zato postoji tri, četiri, pet. Pa tek onda šest. Ali ja izginuh danas ovde, ne mogu više da padam u nesvest. Zaista mislim da nisi bio za tri. Možda ne i za šest, realno. Četiri, pet, da. Hvala Viki. Pa da mu Marija nije dala glas, bio bi za dva. Pa tek to ne daj Bože. Ja sam poslednja dala oba glasa. Tek to ne daj Bože. Ne, Marija je dala, prvo Marija dala, a ja sam spasio. Ali tek to ne daj Bože i to nije realno i nije pravedno. Mara je dala treći glas. Tako je. Pa je dala u broj dva. Ja sam gledao i video sam da je ispao u jednom trenutku i Mara mu je onda dala. Ali je bio prvi, je već bio za ispadanje i ja sam mu dala. Ali hoću da kažem da to nije u redu. Opet Marija, ti. Ja neću da govorim sada šta je ko kako pevao, pošto su već to manje više kazali. Ali ne mogu da shvatim da vi kako idete iz kola u kolo, vi ste, čini mi se, sve lošiji i lošiji. Ne znam zbog čega je to. Neko da, neko ne. Pa, ovi koje kritikujemo. Ja ne znam da li je to uzbuđenje ili nesigurnost, pa ne možete da spavate u oči takmičenja, pa no, vi to najbolje znate. Ali je stvarno velika šteta da dođete do nekog kruga, do četvrtfinala ili polufinala i da onda otpevate, nastupite ovde gore nego što ste svih prethodnih krugova. Dajte, molim vas, koncentrišite se, jer stvarno greota je. Strašno je da vam u ovom momentu dajemo glas za spas, kako mi to kaže. Dobro. Sa srećom. Bosanac. Velsane, da ti kažem, cijeli Hamburg na čelu sa Aldinom Balićem navalio na mene, daj za našeg, daj. Ne vrijedi. Kod tebe je problem jedan suštinski. Nedostatak ideje za izbor pjesama. Kraj. Krete Nole, pokojni Novica, nego Nanović, Forspil, tererererere. I ti poče onako, bolje je da si pjevao svojim glas. On je Luisovu verziju pjevao. Pa kakva Luisova verzija? Luis je otpjevao ono, ajde otpjevam da imam za tezge. Žeće Luis pjevat ove pjesme, pa nemojmo sad tako. To je tačno, to je sad na sam pravo. Dajte ljudi, pustimo to. Druga pjesma je bilo...
ono, kakva pjesma, takav pjevač. Nikako. Ne, ali ako je Teo Luisa, imam milion Luisovih pesama. Pa ne, ne, pazi. Hoće da peva Luisovim glasom i na taj fazon, ima stvarno paletu. On pjeva, njegov problem je i njegovog mentora, bez, s njim ne govorim. Problem je što on pjeva, ja tebe samo na fragmente čujem kako pjevaš svojim glasom. Kad god si zapjevo frazu svojim glasom, meni se dopalo. Vidi koji stoji intervali. Prosto Đole je tu u nekom triplu, kako ti, ono, nešto, Luisov. Kakav, mislim, pjevaj svojim pticom moja, pjevaj svojim glasom. Ima o tebe štopa, ali ne na ovakav način. To bi bilo to. Pozdravljamo mog druga Aldina. Vidi, sine, znaš čemu je problem? Onaj ko vozi formulu, vi ovdje vozite formulu, krugove. Ko prođe krug i prođe onu plas, rampicu, ta je prošao. Ti vozio sve lijepo, 9 krugova, 7 krugova, ne znam, i na kraju u banderu, pljas. E, pa ne more. Zato je draž takmičenja, prije svega za vas, da vas očeliči, znači nema popuštanja. Nema nazad. Ti se meni dopadaš, ja navijam u suštini za tebe. Ovo ti je glas podstreka, odnosno ne glas. Ali, stvarno, šteta je da si toliko bio odgovoran prema sebi i svoje savjesti da nisi spavao. Što nisi uzeo nešto, ono, malo i... Šta da uzmem? Kako? Pa, znaš. Lek za spavanje. Ludomil. Apaurin. Ludomilče. Saša Urin. Roze pilule. Dobro, Đole, izvoli. Ali dobar si bio, nažalost, nedovoljno da bi bilo za ovaj krug. Hvala. Meni je žao, stvarno. Da. I jednog i drugog, ja navijam za vas. Hvala. Hvala. Kao što neko moje mišljenje ne uvažava kroz ono čime se ja bavim, apsolutno uvažava mišljenje žirije za sve što ste rekli kad je u pitanju Velsan. Odgovorno tvrdim samo jednu stvar. To kako je Luis otpevao u live-u na RTS-u... To se ne sluša. Mi smo to tako i uradili. Mislim da je u toj emisiji neko od vas dve bio prisutan. Želili smo da idemo na emociju. Želili smo da idemo na tu vrstu priče apropo teksta u kome se priča, o svemu tome o čemu se priča u vezi sa Luisom. Naravno, Novica je to kao originalno. Ne, to je jedan od najljepših tekstova u narodnoj muzici, najživotniji. Najživotniji. Ali sam samo hteo da kroz tog Luisa koji je to otpevao, eto kao, nemam pojma, da počastim. Mislio sam da ću vas počastiti time, očigledno što ti kažeš, u banderu. To je moja greška i prihvatam je i apsolutno uvažavam vaše. Izvini, samo mogu li jedno pitanje? Kaži. Ako prođe, pusti ga, neka otpjeva svojim glasom bilo šta, vidit ćeš kako će biti. Ne, naravno. Ne, naravno, ali kažem, išao sam, kažem, preuzimam na sebe zato što hteo sam da imam asocijaciju na tog čoveka. Kroz njega to je nekakav moj otvor. Imam neke privatne razloge, konkretno kad je Luis u pitanju. Druga pesma, pa meni više znači to što ti je Mili dao glas nego bilo šta. Ali najiskrenije ti kaže. To je njegova kompozicija. Pevač koji je to pevao je brutalno dobro odradio. Sa ovoliko malo primedbi koje je dao na to pevanje, samim tim je odredio da ćeš u baražu kao brzu pesmu pevati tu drugu Miligramovu. Žeži, majstore, šta da radim? Idemo dalje, pa dok ne stignemo. Ceco. Što se mene tiče, ja mislim da to uopšte nije bilo tako rđavo kao što se komentariše. Nema veze što će Boske da se smeje, jer ja stvarno želim da poslušam snimak, pa da mogu još objektivnija da budem. Semire, strašno je ovo što sad slušam, da se ti i Velsan borite za opstanak u ovom takmičenju kao dva formirana pevača. Smatram da to apsolutno nije u redu. Smatram da to nije fair. Može neko da nema dan ili bilo šta, ali sam i ja gledala, Marija je spasila Semira, Mili je spasio Velsana. Mislim da to nije korektno prema vama dvojici. Jer ne zaslužujete da se borite za opstanak. Džaba ti klimaš glavom, džaba ti što klimaš, uopšte. To je moj stav i moje mišljenje. To se zove demagogija. Neka si mi rekla.
ne znam šta bih da mi nisi rekla, me prosvetiš, Bože me sačuva. A dobro je, ja sam lepo čutala, je što to ali znaš. Vidi, ja sam čutala dok dobro ste vi svi pričali znaš. I čutala čitavu emisiju, nikom nisam protivurečila, nikom reč nisam rekla, imam pravo na svoje mišljenje, bez da uvredim bilo koga od vas, niti da prozovem. Ali kad dođeš ovde, onda nam kažeš u pauzi šta misliš, što ne kažeš pred kamerama, šta? To pričam što nam kažeš ovde. Pričam. Evo, ali pričam to što upravo, nam to kažeš kad dođeš ovde, kad se vratiš odatle pa ovde, kad nam kažeš što nam kaže? Tone. Šta pa kaže? Dobro, neću ja sad da pričam o tome. Šta si rekao, Mili? Niste šalite. Neću ja sad. Toliko? Da. Toliko, bori se ovaj, u baražu. Ali nisi u pravu, Ceca. Dobro, ne, meni na dušu. Mama, okay. To je baš priča. Vi znate koliko ja volim Cecu, stvarno je meni volim, na majke mi, ali nije upravo. Ali nije upravo. A to sad što si ti ajde, potvrdio, samo to je da kažeš Bog da je on bio za tri glasa. Ali stvarno nije. Pa nije za tri. Ali ja, da, ali ja sam uvijek puštao jednog i drugog i znam da su dobri pevači i sve. Činjenica je da ste vi dobri pevači i da ste večeras podbacili, ajde da to tako nazovemo, ali nije kraj večeri. Baraž je tu, šansa da, je tu. I pokušajte da se nekako oslobodite tog pritiska. Znam da je teško, sada je u igri već taj ugovor. Ja sam sigurna da vam to negde blinka oko glave, ali pustite te stvari, pevajte za sebe, pevajte za žiri. Hvala vam. Samo hrabro. Imamo još malo muzike za večeras, pa da pređemo odmah na isto. Nenad Kostov iz Niša i Raja Simonović iz Podgorice na sceni. Evo ga, Nenad, pored mene njegova supruga. Dobrodošli, tradicionalno. Mislio sam, ako odeš, Željko Samardžić, prva pesma. Nenad je u timu kod Cece, je li tako? Opet promjena izgleda, stylinga i svega. Pa moram. Da budete trendu. Noćas moje molbe nebo ne čuje, duša mi je prazna, ko da umire. Noćas drugi spava na tvom ramenu, a na mome dlanu zveste umiru. Reci koga ljubiš, koga opijaš, kome život nudiš, usnama od otrova. Prokleto ti bilo što si lagala, život sam ti dao, sve si uzela. Mislio sam, ako odeš, da će manje biti voli, al uzalud što si dalje, tebe srce više voli. Hvala Nenade, čuli smo ga, Ceca, komentar zadovoljna, a sada, sada Rajo Simonović. Pariške kapije, Hari Džinović. Prva pesma koju nam donosi momak iz Podgorice. Ovoga puta majka koja je prošli put pevala sa njim nije došla ni ćerki. Kako je to Rajo pripremio sa Snežanom? U gradu ljubavi lako se zavoli, to su mi rekli svi kad su me pratili. Sa drugom kraj sene, kroz neko vrijeme, mislio sam da ću te preboljeti. U gradu ljubavi kazna je biti sam, dok drugi ljube se, a meni ne da se. Jer srce prokleto, samo tebe tražim, al do tebe povratna ne važi. Dao bih sve pariške kapije za onu staru ispred tvoje avlije. Ti samo javi, vratit ću se
pješice odavde do tvoje ulice. Parkove i svjetla velikog Pariza, taman da je svaka ovdje kao Mona Liza. Ja sve to mijenjao bi za hiljade koraka koji vode do tvoga sokaka. Do sokaka, podržava sebe sam Rajo. Za sada glasova nema. Idemo ponovo do Niša. Nenad Kostov. Šta ćemo sada? Noć do podne. Saša Kovačević, je tako? Vama je stalno noć do podne sa troje deca. I koga mi jeste? Je tako? Što se vidi. Ne, ti sjajno izgledaš, svaka čast. Mislim, ja sam prešao na ti. No, mlađi si od mene, možda i budiš čerka, ali da vidimo šta će tvoj muž da uradi sada. Da li ti se dopada, kako ljubav propada, tako neću biti nikada. Nisi kriva, nisam kriv, ovih dana jedva živ, ipak ništa ti ne govori. Okreće se sad, sve se vraća unazad, a ja dobro znam gde smo bili mi. Ja lud sam ako dozvolim da vreme gubim dok si s njim. Zato ovih dana neću biti tu. Čekaj malo, bit ću dobro ja. Ti si me naučila da se salazim u među vremenu. Sipaj mi sve se vode, pa nek mi pamet ode. I dobro bi mi došla neka nova, čak i loša, jer nema bolje žene od zaboravljene. Ja zato bit ću ovde opet celu noć do podne. Dobro, noć do podne. Šta kaže, je li očekivao glasove, je li pričate nešto o tome? Ne. Ne? Nema tipa ono kao bojice od ovoga da ćemo dati glas ne, ili... Ne, stvarno ne. Znači, šta bude, bude, jel' tako? To. Đorđe je krenuo sa prvi glasom. Sipaj mi sve se vode, pa nek mi pamet ode. I dobro bi mi došla neka nova, čak i loša. Jer nema bolje žene od zaboravljene. Ja sam to bit ću ovde opet celu noć do podne. Hvala, idemo dalje. Ponovo Raja Simonović nam nastupa na poziciji broj 2 iz Podgorice. Pesma Miroslava Ilića, Polomiću čaša od kristala. Jedan tradicional narodne muzike. Momak koji je poznat po osmehu, pokazuje i emocije i prošli put. Ljubio sam usne sa kojih med kaplje. I sanjive oči, gde se čežnja krije. Slušao sam brezu, dok jablanu šapće. Proći će nam život, zar ti žao? Polomiću čaše od kristala, počupat ću bohore od lala. Otkinuću još dve žice, još dve strune, ostavit ću violinu neka trune. Kad već nemam snage moći da mi vrati dane noći, kad sam jako vranca ata, stođe danas trgo s vrata, pocepao jelek nesan, udovao mahin besan. Kad sam jako vranca ata, stođe danas trgo s vrata, pocepao jelek nesan, udovao mahin besan. Četiri, dva, pet, dva... Kakav aplauz, ja nekako sad ovde očekujem. Šest, tri, za Raju! Šest, četiri, ipak da.
Dobro, dakle, 6-2. Raj Simonović, odlaziš dalje u polufinale, nema šta, evo. Ja sam sačekala da budem sigurna u ovom izlaganju. Bravo, čestitam, Snežno. Bravo. Bravo za ovog momka iz Podgorice, iz Crne Gore i 4 glasa za Nenada Kostova iz Niša. Nenade, večeras ćeš morati u Baroš, nema druge. Ali s obzirom da je to poslednja šansa, iskoristi je. Bosanac prvi. Bosanac me faulira sve vreme, samo da znaš. Molim se, ozbiljno sada. Sad je bitno. Šta je bitno? Kad smo mi bili neozbiljni? Kažem, sada ozbiljnost. Pa dobro, kad mi je bilo bitno? Ajde, Bosan. Hoćeš observacije? Pa to bi bilo to. Rajo, sad si dobio 6. Ja mislim da ti je dosta. Ne bi valjalo da je više. Ne bi valjalo da je više. To je tačno, a boga mi, tankosava. Ali, eto, i opet. Prvi kandidat, ja sam dao glas. A ja kad kažem. Dao sam zbog odjela, jer ti stvarno stoji, da ti kažem. Da ne more. Ali vidi kako si ti meni zvučao. Kao da si i ti i Matrica bile oktavu više, sve tanko gore, nešto kol ili putanci. Imaš ti avaza, možeš ti pust malo glas taj. Pa valjda. Pa zato što pjeva iz grla. Valjda mogu, da. E, vidim. Hvala ti. Maro. Izvin, Ceco, ali takva situacija, meni je, sama čuva. Čekaj. Meni se večeras Rajo dopao. Rajo, dobro si pevo, yes. Sve okej, okay, greščica tačno, ima da. Uvek, ali kada poredimo prošli, pretprošli i tako dalje, večeras vedro, tačno, skoncentrisano, sve na mestu. Kandidat broj 1, tanko. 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 Neubedljivo. Da. Neubedljivo. Naprosto, svaki krug je tu to negde, tako nešto slično. Nema nikakvog skoka. Osim što, naravno, fantastično izgledaš i divno se ponašaš na sceni i ona ti je dom i tu se ti lepo osjećaš. Ali kada je u pitanju takmičenje, tu nema neki nešto. To nedostaje. Razumem. Mili. Eto, to je moj utisak. Izvinjam se. Mili. Pa, znaš šta, ja sam odlučio da jednostavno dam Raj prednost. Znaš, jel sad, on nekako sam uporedio šta je stiglo do nas. Možda je samo nesreća Nenada Kostova to što si pevao pored kandidata koji ne ulazimo u to koji je bolji, koji je gori. Ovde ocenjujemo sve, kompletnu sliku. Njegova farba je bila dominantna. A ti si bio gore malo crtani film. Znaš? Ne, ne, ba i farba i muzika koju je Rajo je donio, uzeo je do duše dve jako teške pesme, znači Đinovića i Miroslava Ilića. To je jako teško izdjeva, ali si nekako prošao kroz Mili, to. Mili, to nisu teške pjesme, teški su pjevači. Oni su donijeli te pjesme koje su lagane. E, šta, je li to neki običaj kad ja krenem rečenicu da je neko drugi završava? Mislim, pored, kad se poredi ova dva kandidata, Raj je više pokazao. Znaš, Rajo, tako da... Rajo. A mene Nenad podsjeća prošle godine na Đoletovog kandidata Stefana Tomića. Sećate se njega sa onim mimikama i sve. Isto dobar bio, prolazio 6 glasova, ono kad je došlo polufinale. Nestala ta neka energija, neki naboj, neko ludilo. Upropastio ga Đole, je li to? Nije, nego u polufinalu bilo bi mnogo da je bilo 4 mojih u finalu. Kad sam već krenuo da govorim, samo ću da kažem, celu prvu pesmu oni su ovde vrištali od smeha i ništa čuli nisu, tako da uopšte njihove kritike, znači odavde do tamo, ne uzimaš za ozbiljno. Prvu pesmu si jako lepo doneo. E, to je ovo ti treba da slušaš kandidata, ne da gledaš kandidata. Bio intonativno kako treba. To što si sad rekao, to je tako odvratno. Na svoj način si otpevao. Fuj. Si otpevao, ali opet sa figurom koja je apsolutno intonativno bila tačna. Ja sam slušala reći. Refren Željko. Druga pesma je bila možda malo spuštenija. Ne znam iz kog razloga, energetski. Ali smatram da si imao prostora i za još jedan glas. Inače, Bosanac mi ovde dobacuje za ovaj $1, znaš, što mi ovde vidi kao, jer ti to Viki dala. Nije, Boske, ovo si mi ti dao na početku sezone, jer tebi daju po dolar, njoj daju po 100 u Americi. A meni daju po dolar, ali mnogo, pa šta ću? Njoj daju po 100, ali ništa manje. Mene ušuškava kad brojim.
et. Lutko, vidiš kako možeš u glavi da prevaziđeš bolest i kijavicu i ono što je što nam leti po vazduhu i pravi problem. Stabilan. Stabilan, ok. Mislim da si mogao da dobiješ i taj šesti glas, ali ok, dobra priča za baraž, mislim da nema razloga se. Ja ne znam šta leti. On ima četiri. Četiri, da. Dobro, mnogo su pričali u prvoj pesmi. Da čuje Manu Bekutu. Izvoli, Ana. Ja, iako pričam, ja pustim antenu pa slušam pevača i znam da to i kolege ovde rade. Nenade, ti kad budeš propevao iz stomaka, ti ćeš biti pravi pevač. To što ti ovde radiš sve ovo vreme i pevaš iz grla, eto, koštalo te ovih glasova. Daj, propevaj, čovječe, čujemo taj glas muški. Ti govoriš nešto iz nekog ofa. Ozbiljno ti ovo kažem. Nema sredine. Vežbaj tehniku. Svi, vokal ti je prepun nekih visokih i srednje visokih tonova. Nema basa. Ne, nema sredine. Midla nema. Ma čovječe, došlo malo dete, on ne spava noćima. Savi u sredini. Šumalo. I to je njegov problem. I ne znam. Rajo, čestitam ti. Bio si dobar. Ajde. Hvala. Viki, Violeta. Pa sve je već rečeno. Samo mogu da ponavljam ovo što su oni rekli. Mislim, dosta. Ja sam cijelo mišlju toliko pričala da... Rajo, pevao si lepo, tačno. Žiri je to nagradio. Hvala kolege. Čestitam. Idemo dalje. Dobro, malo je u drugoj pesmi kasnije u refrenu, ali nema je. Ceco. Ti si to čuo, da. Šta da ti kažem, pevao si lepo, pevao si tačno, izgledao si fenomenalno, žiri je to osakatio. Srećno u garažu. Osakatio. E, osakatio. Jeste, pozlatio, ajde bre. Osakatio. Osakatio. Kraljica. Osakatio. Osakatio, iz kojih razloga njima znanih ne znam. Meni nisu poznati. Osakatio, ovo je dobro. Jeste, iskasapio. Svetlana je iskasapio. Eto je druga stvar. Evo, ovdje ćemo staviti tri tačke jer sledi baraž. Borite se, to je jedino što možemo da vam poručimo. Do posljednjega toma snage. Naravno, ne mislim na tebe, Rajo, ti večeras možeš da slaviš, ali Nenad, evo. Rajo, pazi, Rajo, šest. Iskoristi i pucaj iz čega god možeš. Hvala, vidimo se. Gelanda de, durdures de, aman açaca. Jer ćeš samo mene sanjati. Obrano, karakter mi je nula, a ću se sakunem. Ja te neću, zato mi se vrati. Nije ljubav fotografija, da izgledi da se pocepam. Godine joj ništa ne mogu, i još sam veran tebi i Bogu. Sve se vode, pa nek mi
čak i loša, jer nema bolje žene od zaboravljene. Ja sam to bit ću ovde. Da. Došli smo, evo, do... Završio se i baraž. Vojo, ko je prošao? Prvo da vidimo to. Pa evo, po ovom nekom ovom spisku koji smo vodili u backstage-u, pozdravite one koji su direktno prošli u polufinale, a to su Aleksa Šuković iz Kragujevca, mentor Cece Rožnatović, potom Maja Jeftić iz Rogatice, Bosni i Hercegovina, mentor Marija Šerifović, zatim Dragan Đurić iz Doboja, Bosni i Hercegovina, Cece Rožnatović, Martina Jozinović iz Kaknja, Bosni i Hercegovina, mentor Marija Šerifović. Milan Bukilić iz Podgorice, mentor Đorđe David. Nikolina Milosavljević iz Prokuplja, mentor Ceca Roždatović. I Rajo Simonović iz Podgorice, mentor Snežana Đurišić. Evo, ovde imamo devet kandidata. Petoro, idu dalje. Malo samo tiša muzika. Samo momena, nešto da kažem. Četvoro koji su ispali u prošle subote i četvoro koji sada ispali, imaju mogućnost zajedno sa onih četvoro iz onog kruga da učestvuju sledeće godine ukoliko ih mentori odaberu nekog od njih. Imamo osam mentora. Osam mentora. Za sledeću sezonu svaki mentor bira četiri kandidata, izabrana kandidata, iz sezone ove prošle, pretprošle, nadprošle, nije bitno iz koje. Što Mara kaže, all star. Koji će ti četvoro biti iz ranijih sezona? To ćemo videti i to će isključivo mentori da odaberu. Prema tome, deco, vi koji ispadnete, ako vas nijedan od mentora ne izabere, znači da to nije stvarno bilo dobro. Ali vidit ćemo. Samo sam rekao jedan mali deo sledeće godine kako će ići takmičenje. I mnogo manje kandidata. I gledamo da sa tih manjih kandidata napravimo zaista neke prave zvezde. Nadamo se i ove godine. Drugačiji je koncept takmičenja. Apsolutno drugačiji. Ali evo, ja ću da kažem ko ide dalje i ko potpisuje ugovor za Grand Produkciju. Dalje! U polufinale! Ide! Ide! Dalje! Dalje ide kandidat sa rednim brojem! Rednim brojem pet! Čestitam od srca na prolasku u polufinale. Hvala puno svima. Ja sam Lidija Matić, dolazim iz Slovenije, mentor Snežana Đurišić. Hvala svima. Idemo dalje. Možeš kod gde god želiš. Ljudi, a i meni je teško da vam kažem. Dalje ide kandidat sa rednim brojem. Rednim brojem tri. Ksenija, svaka čast. Izvini. Ništa, to su šljokice, to je skroz u red. Hvala puno svima. Ja sam Ksenija Tanov iz Belorusije. To je sve. Moja mentorka Marija. Kako je biti, hvala puno. Kako je biti u baražu? Odlično. Odlično. Dobro, da. Bravo. Samo napred. Spasiba. Spasiba. Slobodno tamo, možeš proći. Dalje ide kandidat. Sa rednim brojem, devet! Aaaa, Višlija! Evo malo radosti, konačno od tebe na kraju. Ja se izvinjavam. Nemoj da se kažu, ajmo malo radosti, hvala svima. Ja sam Nenad, dolazim iz Niša, moj mentor je Ceca i hvala puno. I otac troje dece, dobre. I malo više takmičarskog duha u tom polufinalu. Evo možeš sa one strane. Ostala su samo još dva mesta. Dalje ide kandidat sa rednim brojem, osam! Novi Pazar!
koliko si bio tužan dok si izvodio, odnosno nakon toga dok su bili komentari. Evo, sve je u najboljem redu, nije tako loš dan za tebe. Pa evo, na kraju se ispostavilo da nije tako loš dan. Da. Hvala produkciji, hvala žiriju. Ja sam Semir Đanković, dolazim iz Novog Pazara. Moj mentor je Ceca. Hvala. Pozdrav za Novi Pazar i idemo dalje. Polufinala je tu. E, ovde ni ja ne znam. Šansa je uvek tu, tako da izborila si se za polufinale i mi ti čestitamo na tome. Ništa, ako možeš slobodno reci, a ako ne... Ja se izvinjavam još jednom. Dobroveče, moje ime je Viktorija Lučić, dolazim iz Beograda, imam 20 godina. Moja mentorka je Ceca, hvala još jednom. Da, suze kao karakteristika visokih krugova Zvezda Granda. Jesi li ti šta razumeo za sledeću sezonu? Da, u sledećoj sezoni će biti parovi koji će birati od strane mentora, ali neće biti kao stari, nego novi, koji su bili nekada. Pa će biti ponovo. I onda će da bude ceo ciklus. Jer me niste ništa razumeli sada, jel? Sale kao serija, onako je po par informacija u svakoj emisiji. Kao ono trailer kad se pusti, šta će biti. I slažemo slagalicu na licu mesta. Ne, biće sad šalo na stranu, biće zaista fenomenalno. Šalimo se, naravno. I jedan novi, sasvim jedan novi koncept, ne možemo da vam, baš Sanje i ja kažemo sve detalje. Jer ni ne znamo sve. I ne znamo sve, nešto ti husa maše, ne znam šta. Da. Pa ništa, on mi maše da mi kaže da ga obavezno pohvalim dva puta za ovu haljinu. A to je? I da treba da stanem ovako. E, to je to. Aplauz za Švic. Huso Čavić, hvala od srca za ovu unikatnu haljinu. Naravno, za posvećenost. Biće tu nešto spektakularno i za finale. I hvala frizerskom salonu Mr. X takođe. Da, ja sam pre svega lepši sebi, a vi ste mi lepi uvek uz Diopta naočare. Hvala i Diopta. Da. I evo naši ostali prijatelji, Vitalizo Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge biće lepe, lake i negovane. Sa nama je Caltexova Advanced Libido Support za muškarci i žene. Proizvod nije samo ono što mislite, već kompletna revitalizacija organizma. Kroz naučne studije je dokazano da podržava vaše fizičko i mentalno zdravlje i da doprinosi plodnosti i vitalnosti za novu životnu energiju, Advanced Libido Support. Prijatelj emisije i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste gas. Net TV Plus, za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Vitalisa Sports Cream preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu je i Meridian Bet, istraži mesto najbolje zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi bonus
bez uslova za slot i online klađenje. Postani novi Meridianov milioner. Sa nama je Lux 51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta, idealno za vas i život vaše porodice. Lux 51 će ovogodišnjem pobedniku takmičenja dodeliti automobil. E sad, dodelili smo im ugovore. Jesmo. I mislim da se sad u polufinalu bore za titulu. Znači, nema više pritiska. Da li su u Grandu, svi oni koji su u polufinalu su automatski u Grand produkciji. Mi im čestitamo na tome. E, sada se osvaja titula. Pa vidjet ćemo kome će poći za rukom. Jeste tako. Dakle, nije šala, nije vic. Uz dobar šlic, laku noć. Prijatno.